Zahvaljujem.Pravo na repliku, Boško Obradović. Hvala, predsedavajuća. Pa evo da odgovorim na pitanje uvaženog kolege Jovanova, koji je pitao sa kim ćemo raditi na smeni Srpske napredne stranke. To je zaista legitimno, ozbiljno i važno pitanje. Pa radit ćemo sa narodom. Sa narodom koji je razočaran u 11 godina vaše vlasti, vaših praznih obećanja, od toga da ćete ispitati sve pljačkaške privatizacije, od toga da će Mlađan Dinkić završiti u zatvoru, onda ste ga uzeli za savjetnika, od toga da ste vi velike patriote, onda vam savjetnik u vladi bude Tony Blair ili vam dođe na stranački skup Gerhard Schröder, do toga da prihvatate francusko-nemački ultimatum o priznanju lažne države Kosova. Dakle, sarađivat ćemo posle izbora sa svima onima koji su protiv francusko-nemačkog ultimatuma i koji su za odbranu i očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije. A ima ih mnogo i u Srpskoj naprednoj stranci. Ima ih mnogo i u Socijalističkoj partiji Srbije. Ima ih u svakoj političkoj stranci u Srbiji koja drži do patriotizma, odnosno kod pojedinaca koji drže do patriotizma. Pa znate li koliko je danas razočaranih naprednjaka zbog toga što ste prihvatili francusko-nemački ultimatum? Znate li koliko je razočaranih socijalista što i oni učestvuju u vašem prihvatanju francusko-nemačkog ultimatuma, jer ste ga vi prihvatili, odnosno Aleksandar Vučić, a nikoga nije za to pitao, niti je za to ovlašćen, niti kao predsednik Republike ima pravo da odlučuje bilo šta o Kosovu i Metohiji bez ove Narodne skupštine. Nikada na dnevnom redu ove Narodne skupštine nije bio tekst francusko-nemačkog sporazuma koji Aleksandar Vučić prihvatio u Briselu i aneksa koji je prihvatio u Ohridu. Niti znamo šta mu je pre nekoliko dana zapadna petorka naložila da mora da ispuni, kako se piše po medijima, do februara iduće godine, a to je pravno obavezujući sporazum o kompletnom priznanju lažne države Kosovo. Dakle, gospodo, vi ćete sami sebe urušiti. Vi ćete pasti sa vlasti zato što ste izdali ideale Srpske napredne stranke na osnovu onoga na čemu je ona osnovana. A osnovana je, podsjetit ću vas, na obećanju da ćete poništiti sve antiustavne sporazume koje Borko Stefanović prihvatio na temu Kosova i Metohije. Ne da ih niste poništili, nego ste ih dalje razradili i doveli do povlačenja države Srbije sa severa Kosova i Metohije, zbog čega se danas nalazimo u ovoj situaciji. Vi ste za to direktno odgovorni, pa ne mislite da to i naprednjaci ne vide? Mislite da to patriote i u vladajućem režimu ne vide? Mislite, gospodine Gašiću, da to ne vide ljudi u službama bezbednosti? Pa ljudi vide predaju. Ljudi vide da ste nemoćni. Ljudi vide da je Aleksandar Vučić verovao Zapadu da će Zapad zaštititi Srbe. Ej! Posle NATO bombardovanja, posle svega verovao je Zapadu. I on dalje pregovara o nečemu. Koliko puta ste obećali da ćete zaštititi Srbe ako jedan bude progonjen na severu? Koga ste zaštitili, gospodine Gašiću? Pa kako se danas osjećaju Srbi na Kosovo i Metohiji posle svega što ste im obećavali, a nikada ništa uradili niste? Zašto se ljudi odseljavaju sa Kosova i Metohije? Pa jer više ne veruju sopstvenoj državi da će ih zaštititi. Dotle ste nas doveli. Dotle ste nas doveli. Da Srbi na Kosovo i Metohiji ne veruju da će ih država zaštititi, pa to je katastrofa. To je katastrofa. Slažem se, gospodine Jovanov, vi ste dobro citirali moju izjavu. Da, bilo je albanskih policajaca, ali gde? Samo na prelazima Jarinje i Brnjak. I nigde više na severu Kosova i Metohije, dok vi niste došli na vlast. A gde su danas? U našim institucijama, vršljaju po našim selima i opštinama, hapse i maltretiraju Srbe na severu Kosova i Metohije. Ko ih je pustio tamo? Vi. Vi ste ih pustili na sever Kosova i Metohije, gde nikada nisu bili pre vašeg dolaska na vlast. Čekajte, ko će da odgovara ljudi za to? Ko će da odgovara za krah vaše kosovske politike? Ko će da odgovara za svo to povlačenje i predaju? Ko će da odgovara za sve te štetne i antiustavne sporazume? Ko će da odgovara za poraze u tim pregovorima? To je 0:10. Mi gubimo u tim pregovorima, mi ništa nismo dobili u tim pregovorima. Zašto uopšte više pregovaramo u Briselu? Zašto ne vratimo pregovore u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija? Da li Ana Brnabić to tražila sinoć? Pa naravno da nije tražila. Vučić opet ovih dana ide u Brisel. Pa šta traži više u Briselu? Pa koja sreća je u Briselu za srpski narod? Je li on ucenjen? Zbog čega mora da ide tamo? I završavam. Zbog čega morate da idete u Brisel? Jeste nešto dužni Briselu? Jesu vas oni doveli na vlast? Jel morate zbog toga?
Pa ljudi, ajmo da otkupimo vaše dugove. Ajmo da vidimo kako da se rešimo toga da ne dugujemo više ništa Briselu i da budemo suverena i slobodna zemlja. Vreme posle 2 minuta vam se oduzima od vremena poslaničke grupe. Pustila sam repliku da traje duže, pošto sam to učinjela i sa prethodnim govornikom, ali vas molim da sa sledećom replikom završimo ovaj krug i da pređemo na sledeći amandman. Hvala. Milenko Jovanov. Dakle, zanimljivo je da se ne sećate da su pregovori premešteni u Brisel od strane istih onih partnera sa kojima ste pravili Savez za Srbiju. To su ti ljudi kojima ste oprostili to što su to uradili, a sada smo mi krivi što moramo da se krećemo u okvirima koje su oni postavili. Kažete, zašto ne prebacimo pitanje, zašto ne vratimo pitanje Kosova pred Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija? Kako to da izvedemo sa vetom koji bi momentalno uložili i Britanija i Sjedinjene države i Francuska verovatno? Kako? Zašto obmanjujete ovaj narod? Zašto Kosovo koristite kao priliku da dobijete neki glas? Zašto vam je Kosovo moneta za potkusurivanje? Zašto Kosovo niste spomenuli u dogovoru Saveza za Srbiju? Ni rečju, vi, veliki patriota i branilac Kosova. Zašto ga niste spomenuli ni na poslednje mesto u vašim zahtevima upućenim vlastima? Zato što vam nije bilo bitno. Zato što ste mislili da možete na drugoj platformi da dođete na vlast. Kada se pokazalo da ta platforma ne može da prođe, opet ste se setili Kosova. Pa se sad opet busate u patriotske grudi. Previše ste se iskompromitovali u tom smislu i verujem da vam niko ne veruje. Kažete, došlo je do kraha politike. Došlo je do kraha vaše politike. Vi ste ti koji se busate u patriotske grudi i tražite nepromišljene akcije, ne razmišljajući o posledicama. To mi nikada nismo radili. To mi nikada nismo radili. I imali ste prilike da vidite šta bi bile posledice vaše politike, ako ste želeli to da sagledate na realan način. Ali vas baš briga za to. Vas to ne interesuje. Vas posledice ne zanimaju jer vi pričate ono što je lepo i što znate da neki ljudi vole da čuju, bez obzira na to šta bi sledilo u tom smislu. Kada bi se izvele akcije o kojima pričate. Zašto učestvujemo u pregovorima? Pa da bismo danas mogli da usvajamo budžet. Da bismo danas mogli da usvajamo budžet. Da nam država ne bi bila izolovana. Pa videli ste šta se desilo, između ostalog i zahvaljujući vama. Kada je Srbija ni kriva ni dužna bila optužena da je organizovala nešto što nije organizovala. Jer da je država Srbija nešto organizovala, druga bi se pesma tamo pevala. Tražili su sankcije, tražili su izolaciju. Svi su graknuli koji nisu za Srbiju i ne vole Srbiju i žele loše Srbiji. A sad ja vas pitam, šta bi bila posledica onda vaše politike? Izolacija, sankcije i sve ostalo. I imali ste to prilike da vidite. Ali vas baš briga. Zašto? Pa zato što znate i sami da ne možete da dobijete dovoljan procenat podrške da vodite zemlju. Ali imate dovoljan procenat podrške da sedite ovde, primate platu i pričate nešto što ne može da se ostvari. I baš vas briga za to. Mi smo nekoga pustili u neke institucije. Srbi sa Kosova i Metohije zbog terora Albina Kurtija, neispunjenja briselskih sporazuma su rekli hoće da napuste institucije, podneli ostavke, povukli se, a onda ste videli šta se desilo. Opet smo mi krivi. Zato što smo poslušali Srbe sa Kosova i Metohije. U tom vašem tekstu iz 2011. godine kažete od sad Srbi lokalni se pitaju. Oni su najbitniji politički faktor. Poslušali smo taj najbitniji politički faktor. Onako kako ste sami rekli. Je li moguće da vi kažete uradite nešto, ali onda nemojte, a onda vas napadate za posledice onoga što se i sami zalažete? Šta ćete u tim institucijama, a kad nismo u institucijama, eno sad su ovi ušli institucije. Pa šta hoćete vi u stvari? Isto kao i ovi. Ako je znao Vučić, kriv je, ako nije znao, opet je kriv. Dakle, niti je prihvatio Aleksandar Vučić francusko-nemački sporazum, niti ga je potpisao. To vam je rečeno nekoliko puta. Juče je Aleksandar Martinović to objašnjavao, ali vas baš briga. Vi na tome guslate. A to što ste Kovića stavili na čelo liste, to je, jeste on intelektualac, jeste intelektualac, ali je čovek koji je mrtav hladan rekao, citiram, šta je problem poginuti? Pa pogini. Pogini ako treba. Kraj citata. A ja vas pitam, koliko ste puta poginuli vi i gospodin Ković?
koliko puta ste do sad poginuli, pa drugima to šaljete kao poruku u ovim izborima. I to vam je, građani Srbije, poruka ove lažne Đilasove patriotske opozicije, koja će na kraju završiti na gomili sa njima. Poginite. Poginite jer vam to oni traže. Pa ako vam je do toga, evo imate taj novi put, pa poginite. Hvala. Po prijavi za reč, Uglješa Marković. Zahvaljujem se, uvažena predsedavajuća. Poštovani ministri, javio sam se ne sa namerom da izazovem dalju repliku. Kolega Jovanov je u principu već sve odgovorio. Ono što sam želeo samo da dodam i da kažem jeste da sve ovo lepo zvuči što smo čuli. I sve to, kako da kažem, je lepo, opozicija ste, možete da govorite bez ikakve odgovornosti, ali to nema svoju primenu. Nema primenu u realnim okvirima i, nažalost, može samo da posluži isključivo za određene, da kažemo, političke poene, dobijanje nekih glasova i to je apsolutno sve. Gospodin Dačić je juče govorio o hronologiji, ajde da kažem, kosovsko-metohijskog problema i o tom ustavu o kome je i danas bilo reči, i 74. godine. Možemo da se vraćamo i na 99. Možemo da se vratimo i na kosovski boj, ali sve to neće danas rešiti problem. Neće na bilo koji način poboljšati položaj i prava i bezbednost našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Zato moramo da vodimo računa, kao odgovorni političari, kao odgovorni ljudi, šta govorimo u ovom domu, jer sve to može da ima posledice na Srbe i nealbansko stanovništvo na prostoru Kosova i Metohije. A stav Socijalističke partije Srbije jeste da dok je i poslednji Srbi na Kosovu i Metohiji, Kosovo i Metohija će biti u sastavu Republike Srbije i nema nikakvog priznanja lažne države Kosovo, a u prilog tome i najbolje govori činjenica da je upravo ova koalicija na čelu sa dvojicom lidera radila na tome i povučena su priznanja 28 zemalja. Pa da bismo to radili, da imamo drugačiju politiku. Zahvaljujem. Zatvorili smo ovaj krug replika i prelazimo na sledeći amandman. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Borko Stefanović, Danijela Grujić, Janko Veselinović, Vladimir Obradović, Željko Veselinović, Marija Lukić, Slaviša Ristić, Dalibor Jekić i Tatjana Pešić. Da li neko želi reč? Čekajte samo trenutak, molim vas. Ali vi niste, jeste vi podnosilac ovog amandmana? Niste podnosilac ovog amandmana? Ne, ne. Da li neko drugi želi reč? Ukoliko ne, prelazimo na sledeći. Na član 1 amandman je podneo narodni poslanik Đorđe Stanković. Izvolite. Svaka čast svima. Evo, od dva popodne do sada je bukvalno prošlo dva amandmana, ali je prime time, pa se očigledno dosta gledalo. Morat ću da nastavim temu koju sam počeo juče i evo sada ponovo molim ministra Sinišu Malog da ovo ima u vidu, s obzirom na to da je već 11 godina kršen zakon o lokalnoj samoupravi i član 37 stav 1 koji garantuje lokalnim samoupravama transfere u iznosu od 1,7% BDP-a. Što samo znači da bi određeni gradovi trebali po 4 ili 5 puta više novca da dobijaju od strane države iz budžeta. U ovom slučaju, juče sam samo počeo tu temu, a voleo bih večeras da malo nastavim u detaljima. Ja sam juče pomenuo Niš i rekao kako je oštećen za nekih 300 miliona evra na 11-godišnjem nivou u ovom slučaju, ali sad ću pomenuti i druge gradove koliko su oštećeni za vreme vaše vlasti. Merošina je oštećena za 16 miliona evra, Aleksinac za 60, Leskovac za 170 miliona evra, Pirot za 70 miliona evra, Vranje za 100 miliona evra, Prokuplje za 50 miliona evra, Kuršumlija za 22, Surulica za 23, Gadžin Han za 8, Svrljig za 15 i tako dalje i tako dalje. Ovo nisu samo gradovi
da kažem, jugoistočne Srbije, nego svi gradovi u Srbiji, ali sam ovde uzeo one koji su meni bliski. U ovom slučaju smatram da je velika nepravda urađena i napravljena od strane SNS-a i vašeg režima, jer su ovi gradovi mogli da izgledaju daleko drugačije i bolje, da su ove transfere mogli da imaju u svojim gradovima. Kako bi izgledao Niš da je imao 300 miliona evra za ovih 11 godina? Ono što je u ovom slučaju važno jeste da vi ignorišete i u ovom budžetu ovaj transfer, ali ministre Mali, izvinjavam se, da li mi možete samo sekund da me saslušate? Ministre Mali, molio bih vas da u ovaj budžet uvrstite i ovaj zakon, odnosno da ovaj zakon imate u vidu i da transfer ka gradovima povećate. Nišu je prošle godine uplaćeno 633 miliona dinara, a trebalo je da bude uplaćeno 4 milijarde i 430 miliona. To je 7 puta više. Niš bi mogao sam da sebi izgradi stadion i sve što mu je potrebno, a ne da svaki put kao sirotinja čeka milost Beograda. U svakom slučaju, u daljim amandmanima ću objašnjavati šta sve tu postoji i šta je kršeno, ali u ovom slučaju to je to za sad. Hvala. Robert Kozma po amandmanu. Izvolite. Hvala vam, predsedavajuća. Koristit ću vreme poslaničke grupe. Ja bih da se nadovežem na kolegu i da vratim ovu raspravu na budžet i na ono što su zapravo, ono što zanima građane. Kada smo slušali ministra i druge ministre, ispada da pre 10 godina obični građani nisu znali ni šta je točak, nisu imali ni vatru, a sada imaju prelepu baštu koja cveta cveće, teče im med i mleko. Osim što svaki put kad treba da uđu u prodavnicu, stanu i razmišljaju šta da kupe, jer im je dvocifrena inflacija kada se radi o osnovnim životnim namirnicama. I znaju da bez 2.000 ili 3.000 dinara ne mogu ni osnovne potrepštine da kupe i onda moraju da biraju šta će da stave u potrošačku korpu, a onda imaju predsednika Republike koji im očigledno parizer prode kao neverovatan luksuz, a isti taj parizer nije dostupan građanima Srbije. Takođe, osvrnuo bih se na to šta još možemo da vidimo u ovom budžetu kada ga pogledamo i na to šta su govorili i predstavnici Fiskalnog saveta. I kada govorimo o budžetu, bez obzira što nam ministar govori kako nam sve ide, kako ima raznih investicija, kako su povećanja, pa se onda poredi sa stanjem od pre 10 godina u društvu, kada to ima ikakve veze sa sadašnjim životom građana. A taj budžet, u njemu se može videti da on ne radi ništa u vezi sa gorućim problemom u Srbiji, a to je da je Srbija društvo sa najvećim ekonomskim i društvenim nejednakostima. I to prosto ovaj budžet ne želi da popravi. O tome i govori Fiskalni savet kada govori o tome da se nedovoljno budžetiralo za socijalnu pomoć, a da ne govorimo samo o tome da se socijalnoj pomoći pristupa na takav način da se kroz program socijalnih karata, umesto da se onima kojima potrebno pomaže, ti isti se skidaju i ne daje im se potrebna novčana i socijalna pomoć. Skidaju se prosto iz sistema socijalne zaštite. Takođe, ono što se u budžetu može videti, o čemu su govorili i drugi stručnjaci, jeste da imamo pogrešan prioritet investicija. Odnosno, suviše se daje u nepotrebne stvari, kao što je, na primer, nacionalni stadion koji ćemo platiti između 800 miliona evra i 1 milijardu evra kada se obračuna sve što se planira oko nacionalnog stadiona, a to je izložba Expo, i tome ću govoriti malo kasnije. Vidi se da se ulaže u ove nepotrebne stvari, a ne ulaže se dovoljno u zdravstvo i u prosvetu. A takođe, ono što se pokazuje u budžetu, čemu je govorio i Fiskalni savet, jeste da imamo zapravo netransparentno trošenje budžeta. I moja koleginica govorila je o netransparentnom korišćenju budžetske rezerve, ali netransparentno se ogleda i o tome čime voli ministar Mali često da se hvali, a to je izgradnja putnih deonica. Mi imamo situaciju da jedno 11-12 putnih deonica zapravo su odabrani izvođači radova protekle 3 godine, a sve mimo
zakona o javnim nabavkama. To znači da su predstavnici vlade, ministri, odabrali svoje omiljene firme da budu izvođači radova, a da nisu morali da dokazuju da je njihova ponuda najbolja, da se radi o kvalitetnom izvođaču, da će biti kvalitetni radovi, da će oni biti i najracionalniji, odnosno u tom smislu da ima dobar odnos cene i kvaliteta. Ne, oni izaberu one koji su najbliži njima i njima su davali te investicije. I to se takođe može vidjeti u izveštaju Fiskalnog saveta, ali prosto i u samom budžetu. A kada govorimo o pogrešnim prioritetima investicija i kada govorimo o netransparentnosti, ne možemo a da se ne dotaknemo i ideje da se iz budžeta izdvaja milijarda evra u naredne tri godine za međunarodnu specijalizovanu izložbu EXPO, a koja je ništa drugo, onako kako su predlažu iz vlade i kako predlažu samim zakonom lex specialisom za EXPO, to je ništa drugo nego legalizacija korupcije u građevinarstvu. Prosto zarad građana da pojasnimo, u naredne tri godine naša država potrošit će ogromne svote novca, milijardu evra, za koje ćemo se između ostalog i zaduživati kako bi izgradila izložbene salone, kako bi izgradila sajam, kako bi izgradili razne poslovne stambene objekte i nacionalni stadion. I sve zbog EXPO izložbe 2027, koju predstavljaju kao neki mitski dolazak investitora u zemlju, iako to nije, i predstavlja najobičniju dimnu zavesu. A za čega im služi? Služi im isključio da bi ovu milijardu evra potrošili na isti ovakav netransparentan način, dodeljujući novac njihovim omiljenim građevinskim izvođačima radova. A kao dokaz za to jeste i taj lex specialis u kome se između ostalog spominje član 14, u kome eksplicitno piše, i to je ono što je vlada predložila, da izvođači radova, posebno privredno društvo koje će biti formirano i kroz koje će ići novac i dodeljivaće se izvođačima radova, neće morati da se bira poštujući odredbe zakona o javnim nabavkama. To znači ništa drugo nego da će Siniša Mali, na primjer, da bira svoje omiljene izvođače radova i da im dodeljuje milione, a za te radove zaduživaće građane Srbije. Građani Srbije neće imati ništa od ovih utrošenih milijardu evra, kao što nisu imali ništa od jednog prethodnog megalomanskog koruptivnog projekta Beograda na vodi, gde je država Srbija i grad Beograd su potrošili, kada se obračuna sve, celokupno zemljište, kada se izračuna troškovi izmeštanja autobuske i železničke stanice, kada se izračuna i sve ostali radovi, država Srbija na jedan prethodni koruptivni projekat potrošila milijardu, a grad Beograd i država Srbija dobili su 6 miliona evra, odnosno jedva i evro po glavi stanovnika. Zahvaljujem. Hvala vam. To je celokupno vreme poslaničke grupe. Reč ima potpredsednik vlade, Siniša Mali, izvolite. Hvala puno, poštovani narodni poslanici. Da se vi, gospodo, pitate, onda bi Viola fon Kramon bila ta koja definiše kako se troši novac građana Srbije. Nema druge. Ona vam je i mentorka i vođa i partner i kako god hoćete. Dakle, kada je EXPO u pitanju, to je jedan od najvećih uspeha koje smo uspeli da ostvarimo proteklih 10 godina. Nije bilo lako ni 2013. ni 2014. Nasledili smo zemlju koja je bila na ivici bankrota, nasledili smo 500.000 ljudi koji su ostali bez posla, zatvorene fabrike, nikada niže plate, nesigurne penzije, niske penzije, visok kurs, visoka inflacija i bogati, bogati puni džepovi Dragana Đilasa. Ali onda smo polako, korak po korak krenuli, ako se sećate, Beograd na vodi, od najlepšeg, izvinjavam se, od najružnijeg dela grada Beograda, napravili smo najveći projekat u oblasti nekretnina u ovom delu Evrope, zaposlili naše građevinske firme, otvorili nova radna mesta, jedan ružan deo Beograda pretvorili u jedan od najlepših delova Beograda i upravo gospoda koja su malo pre pričala bila su protiv toga i oni bi, da znate, ukoliko dođu na vlast zajedno sa Violom fon Kramon,
oni bi srušili Beograd na vodi. Pa tako je, vi biste samo rušili. Vi biste rušili, vi biste hapsili, vi biste terali svoju pravdu, vi ste i sudija i tužilac i premijer i predsednici vlade, sve, sve biste vi uradili, ali ne biste ništa za sebe, ali ne biste ništa uradili za građane Srbije. Dakle, Beograd na vodi veliki uspeh, velika prekretnica, jedan projekat kojim možemo svi da se ponosimo i ponosimo se naravno. A onda je došao trenutak kada smo rekli, gledajte, Srbija pobeđuje u ekonomiji, nikada do sada Srbija pobeđivala u ekonomiji nije. Nije lako bilo, gradimo puteve, gradimo i metro u Beogradu, gradimo neke nove sadržaje, gradimo brze saobraćajnice, gradimo sve ono što čini život građana Srbije boljim, lepšim, lakšim. I onda smo dobili priliku da se kandidujemo za EXPO, da budemo domaćini specijalizovane izložbe EXPO 2027. godine, neverovatne mogućnosti, šanse za sve nas, a to je da grad Beograd, da Srbija bude domaćin preko 140 ili 150 zemalja 2027. godine, da budemo centar sveta. I tu postoji velika simbolika od 2012. kada smo bili na ivici bankrota, posle 15 godina bit ćemo centar sveta. Centar sveta je da pokažemo šta smo svetu uradili kada je ekonomija u pitanju i kada je infrastruktura u pitanju. Ogromna je to razvojna šansa, naravno, i za ceo region, ali ogromna razvojna šansa da se mi ne samo pokažemo kao dominantna ekonomija u regionu, nego da kroz velike investicije, pogotovo u infrastrukturu u narednih 4 godine, još više podignemo tu lestvicu kada je kvalitet života građana Srbije u pitanju. I o tome i predsednik Vučić govorio kada je rekao da ćemo sve meriti sada do 2027. i visinu plata i visinu penzija i sve investicije koje ćemo uložiti i završetak metroa u Beogradu i beogradske autobuske stanice i, kao što ste videli, otvorili smo već novu železničku stanicu, ali za celu Srbiju to je velika šansa zbog velikog priliva i turista i posetilaca i poslovnih ljudi, naravno. Ovako će izgledati taj EXPO, ovako će izgledati, dakle, ta građevina, to je novi sajam, beogradski sajam. Beograd će dobiti novi objekat od preko 150.000 kvadrata, gde će moći da organizuje izložbe, konferencije, sajmove, sve ono što Beogradu inače treba kao regionalnom centru, sve ono što Beogradu je neophodno da bi i dalje nastavili da se rastemo i da se razvijemo. I ceo taj deo grada, zajedno sa novim nacionalnim stadionom, zajedno sa 3.000 stanova koje ćemo tamo napraviti, zajedno sa novim sadržajima koje ćemo tamo otvoriti, potpuno otvaramo taj deo Beograda za razvoj, kao što se recimo otvara i Makiško polje sada za razvoj, s obzirom na to da prva linija metroa kreće odande i prva stanica metroa biće tamo. Dakle, za razliku od vas koji razmišljate kako da rušite, kako da uništavate, kako da ljude vraćate u neku daleku prošlost, mi razmišljamo kako Srbiju da pokrenemo napred, kako da Srbija nastavi da raste, kako da nastavi da se razvija. Najvažnija stvar je, poštovani građani Srbije, kako naći nove izvore rasta. Mi ga pronalazimo u nekim novim sporazumima o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom, gde otvaramo našim privrednicima najveće, najperspektivnije svetsko tržište. Nalazimo nove izvore rasta u nekom EXPO. Želimo da pokažemo šta smo uradili do sada, želimo da produbimo saradnju sa svim zemljama sveta, želimo da još ekonomski ojačamo, jer to je šansa za nas da imamo i veće plate i veće penzije i više fabrika i više svega onoga što naše građane treba da učini bogatijim i da im podigne životni standard u što kraćem vremenskom periodu. To je ogromna šansa, razvojna, građevinska šansa za sve nas. Takve šanse tražimo. I ono što je najvažnije kada su građani u pitanju, svako obećanje koje smo dali, svako obećanje smo ispunili. Ma koliko teške bile ti infrastrukturni projekti, ma koliko teško bilo i da se Beograd na vodi pokrene, jer to da je neko mogao da uradi pre, neko bi uradio, da je mogao da se izgradi neki novi EXPO,
izgradili bi, mi ćemo ga izgraditi. Vama na pamet nije ni palo da se Beograd, odnosno Srbija kandiduje i da pobedimo jednu Ameriku, jednu Argentinu, jednu Španiju, jedan Tajland, da pokažemo da znamo da pobeđujemo, da se ne stidimo svega što smo uradili i da budemo još bolji. EKSPO je jedna od najvećih razvojnih šansi naše zemlje u poslednjoj deceniji. Tu ćemo šansu iskoristiti na pravi mogući način, na radost i na ponos svih građana Srbije. Hvala puno. Zahvaljujem, uvaženi potpredsedniče vlade. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Zoran Zečević. Molim vas, prijavite se. Izvolite. Hvala, predsedavajuća. Poštovani ministri, poštovani građani Republike Srbije, poslanička grupa Srpske stranke Zavetnici podnijela je amandman na član 2 predloga zakona o budžetu i predlažemo da se taj član briše iz razloga što ste ovim članom predvideli da se deficit u budžetu pokrije iz zajma inostranih vlada. Znači, ovaj predlog zakona o budžetu, ako se analizira građani, vidjet ćete da ne postoji finansijska institucija i banka kod koje na Srpska napredna stranka nije zadužila. Zaduženja će se vraćati do 2052. godine i sad ste došli u situaciju da više nemate od koga da pozajmite, da potrošite i tako dalje, na red su došle i strane vlade. Ako jedna država uzima novac i pokriva deficit od stranih vlada, to znači da je tačno da će nas Srpska napredna stranka dovesti do jednog kolonijalnog položaja, a svakoga dana vidimo da ste vi uporni u tome i da želite da od Srbije napravite jednu koloniju kojom upravljaju strane vlade, strane ambasade i ostali. Mi iz patriotske opozicije, Srpska stranka Zavetnici, Srpski pokret Dveri, borit ćemo se da pokažemo građanima kojim putem vi to nas vodite i da ćete buduće generacije zadužiti i dobro bi bilo da doktor Mali, ja se izvinjavam ako ga vređam, mislim da mu se obraćam sa doktor ministre Mali, evo koliko njega interesuje, poštovani građani, šta mi govorimo, narodni poslanici, on sa gospodinom iz bivše... Gospodine Zečeviću, ja vas molim da se obraćate meni, nemate pravo da se obraćate direktno ni narodnim poslanicima. Ja se obraćam, gospodjo, ako već govorimo o pravima, ja lično vama ću uručiti ovih dana jedno rešenje koje sam ja lično i moja porodica dobili kada vi niste imali nikakva prava da učestvujete u hajkama na mene i moju porodicu. Ovo je rešenje Višeg suda iz Kragujevca koje je potvrdilo da je vaše ministarstvo za rad, zapošljavanje i socijalna pitanja... Gospodine, ja sam narodni poslanik, ja nisam ministar i mi nemam svoje ministarstvo. Znači, vi ste, gospođo predsedavajuća, učestvovali u hajkama na jednu uglednu porodicu. Zna gospodin vaš iz Aranđelovca ovde koliko je moja porodica ugledna, porodica časnih i poštenih ljudi, ali evo ovde je rešenje Višeg suda koje je potvrdilo da ste vršili hajku na mene i moju porodicu, da ste koristili državne organe, da ste čak koristili i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ja se zahvaljujem ljudima koji su bili korektni i koji su rekli svi odreda, gospodine Zečeviću, ovo je politička stvar. Prema tome, ja vas upozoravam da te metode u narednim kampanjama ne koristite, da ne izmišljate koje kakve priče o ovoj časnoj patriotskoj opoziciji, koja naravno ugrožava vas, zato što svakoga dana sve više i više pristalica vaših dolaze kod nas i vide da ste vi toliko ogrezli u kriminalu i korupciji da oni više ne žele da učestvuju sa vama. Vaši su dani što se tiče ovoga odbrojani. Bez obzira što vi sada pravite nove afere, izmišljate i tražite nama neke nove saveznike, mi smo saveznici sa narodom i mi ćemo vam pokazati
Mi ćemo vam pokazati da postoje neke nove politike, ostavite vi Dragana Đilasa, to je vaš pajtos i vi sa njim pravite kombinacije i hoćete da postignete, ako niste za nas, onda ste za Đilasa. Ne. Građani Srbije treba da znaju da većina njih nisu ni zahvaljujem, za ovo što to, vi to bi radite, bilo vreme celokupne poslaničke grupe. Sve ste pomešali. Ko je narodni poslanik i šta su čije nadležnosti? Ja nisam ministar, već sam narodni poslanik ovde u ovom trenutku. Predsedavam. Đorđe Stanković, vi ste... Ne, u redu. Andreja Savić, po prijavi za reč. Može. Poštovana predsedavajuća, uvaženi članovi vlade, uvažene koleginice i kolege narodni poslanici, posle popodnevnih sati konačno smo krenuli da se bavimo amandmanima, što je inače i bila centralna tačka današnjeg zasedanja. Tema javnog duga je veoma bitna kategorija i ja bih nekoliko reči u osvrtu na ponuđeni amandman rekao da se ovaj član 2 amandmanu je predviđeno njegovo brisanje. Mislim da je predlog veoma radikalan i za mene nije prihvatljiv iz dva razloga. Pre svega, amandman ne može da bude prihvatljiv iz formalnih razloga, jer je u članu 2, znači uređuje se način finansiranja fiskalnog deficita i to je prezentirano u tabeli u članu 1. Kada je u pitanju faktičko stanje, mislim da država ne može biti neodgovorna i da ne preuzima odgovornost kada je u pitanju otplata glavnica koje su se dešavale u ranijem periodu. Ja sam svestan da je to vrlo bitno pitanje, da kad je reč o stanju javnog duga, da to mora biti u prioritetu i da bude uvek u fokusu razmatranja. Iskoristio bih priliku da kažem nekoliko opštih napomena vezano za predlog budžeta za iduću godinu. O tome smo zaista dosta čuli i o predlogu i setu finansijskih zakona u ekspozeu potpredsednika vlade i ministra finansija. Takođe, bilo je kvalitetnih diskusija u ovoj centralnoj tački jesenjeg zasedanja Skupštine, ali, nažalost, ne mogu da se otmem utisku da su pojedine diskusije izašle iz tema dnevnog reda i da su bile više marketinška priča o sebi i svom pozicioniranju pred predstojeće izbore. Moj lični utisak je da je predlog korektno obrazložen, pri tome mislim na aktuelno političko-ekonomsko stanje u svetu koji se nalazi na raskršću sa mnogo nepoznanica u kom pravcu će se međunarodni poredak dalje razvijati. Takođe mislim da je vlada uvažila i reprezentativne predstavnike sindikata i krovne republičke penzionerske organizacije Saveza penzionera Srbije, koji su dali svoj doprinos u socijalnom dijalogu, pre svega kada je u pitanju socijalna dimenzija predloga. Kao koalicioni partner Socijalističke partije Srbije, partije Levog centra, čiji program je kompatibilan programima ovih reprezentativnih nevladinih organizacija, ja sam saglasan sa već iznetim konstatacijama da je predlog budžeta i uravnotežen, i razvojni, i socijalno orijentisan i, što je najvažnije, garantuje da se kao takav može i da ostvari i zaista realizuje. Mi smo u dosadašnjoj raspravi čuli brojne statističke podatke koji se odnose na parametre predviđenog budžeta, pa ih ne bih ponavljao. Samo bih rekao da su projekcije Ministarstva finansija po meni korektno obrazložene i da se kreću parametrima
koji su uprkos spoljnim faktorima održivi. Rekao bih samo kratko, kada je u pitanju socijalni aspekt predviđenog budžeta, pomenuo bih da je predlog budžeta koncipiran tako da se ide na uvažavanje socijalnih nejednakosti, a o tome smo mi na nivou sindikata već tokom leta itekako se bavili i radili. I na samom kraju zaključio bih da je predlog budžeta pripremljen u postojećim okolnostima i spoljnim i unutrašnjim, prihvatljiv, i u tom smislu i ja i poslanička grupa kojoj pripadam podržat će njegovo usvajanje u danu za usvajanje. Hvala. Zahvaljujem. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Branimir Jovančićević. Da li neko želi reč? Izvolite. Dakle, predložio sam na član 2 stav 1 predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2004. godinu da u devetom redu sumu od 604 milijarde spustimo na 424 milijarde i dakle, nisam naravno se nadao, nisam verovao da će to da se usvoji, međutim, htio sam da skrenem pažnju prosto da ta politika i ta praktično neka filozofija života u zadnjih 10 godina u Srbiji, ako se svodi na zaduživanje, da se promeni. A mogla bi da se promeni ukoliko bismo se više oslanjali na sopstvene snage i na neke sopstvene kapacitete. U osnovi tog oslanjanja na sopstvene snage i kapacitete svakako jeste razvoj nauke u Srbiji. Međutim, šta se dešava? U ovom trenutku mi imamo u Srbiji aktivnih samo 97 projekata koji obuhvata 898 istraživača, odnosno naučnika. U Srbiji danas postoji 14.000 naučnika, što će reći da je svega 6 ili 7% naučnih radnika u Srbiji projektno finansirano. Ostali su pod institucijom takozvanog institucionalnog finansiranja. To znači da zapravo oni nisu usmereni sa svojim naučnim istraživanjima i nisu u prilici da uopšte pomognu državi Srbiji u njenom razvoju. Dakle, na neki način preko 90% naučnika i istraživača u Srbiji danas je pušteno niz vodu i naukom se bavi praktično kao hobijem. To nije način da Srbija stane na svoje noge, na svoje sopstvene noge, nego zapravo podrazumeva taj sistem zaduživanja, uzimanja tuđih para i onda sa tuđim parama raditi sve ono što se inače radi. A ko će da vrati i kada će da se vrati taj novac, to je naravno veliko pitanje koje stoji pred nama. Dakle, nije rešenje u zaduživanju, rešenje je u sopstvenim snagama, a u osnovi sopstvenih snaga jesu srpski naučnici koji su u ovom trenutku potpuno zanemareni. Zahvaljujem se. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Srđan Milivojević, Dragana Rakić, Nebojša Novaković, Zoran Lutovac, Sanja Miladinović i Nenad Mitrović. Da li neko želi reč? Srđan Milivojević. Poštovani građani Srbije, napredna mafijo na isteku mandata, evo mi, narodni poslanici ove ujedinjene opozicije, nećemo baš da vas pustimo da tek tako u džepove namaknete ovolike milijarde evra. Ovde smo čuli velike hvalospeve ministara koji su, nažalost, pobegli, pa mi je glupo da odgovaram onima koji nisu tu. Ali ima neki koji jesu ovde. Čime se oni hvale? Kaže, pravimo metro. E, se sećate, građani Srbije, da su 2017. godine prodavali karte za metro. Jedan naprednjak iz Kruševca, tako mu dobro ide da je 5 karata kupio. I hvali se, imam 5 karata. E, vidite, taj metro je prošle godine napravio 400.000 evra troškova. Samo za plate daju enormno mnogo mesečnih para. I sad, naravno, ako pitate gde je metro, pa to su kandidati za Nobelovu nagradu za fiziku i ekonomiju napravili stealth metro. Vide ga samo pripadnici režima Aleksandra Vučića, za nas, obične smrtnike, metro je nevidljiv. To su isti oni koji se ponose Beogradom na vodi, bez obzira što je njihov istaknuti član Veljko Belivuk rušio Sava Malu. Evo ga ovde, kad smo im govorili, jeli bre, šta radi ovaj tamo vaš sa fantomkom na glavi, oni su govorili da mrzimo Beograd. E onda kad smo im rekli da je čovjek bre ubija ljude, oni su opet rekli da mrzimo Beograd. Onda kad je Mečka zaigrali pred njihovim vratima, malo su ga uhapsili, ali treba će im sad u izbornoj kampanji, pustit će ga verovatno. To su isti oni ljudi koji su
gubitak Telekomove arene od 107 miliona evra prikazali Telekomu. To su isti oni koji su platili Premier ligu, to su isti oni koji prave nacionalni stadion za milijardu evra. Samo jedna tribina tog nacionalnog stadiona je dovoljna da 400.000 dece koja nemaju tri obroka dnevno imaju mogućnost da jedu. Pazite, u Srbiji, u ekonomskom tigru, koji u zlatnom dobu do guše, a vidjet ćete 17. decembra da je građanima došlo i preko guše, imamo 400.000 gladne dece. Tako zbroj nije sramota. I šta sad, ne valja vam sudnica specijalnog suda, nego mora na Expo da vam sudimo, na nacionalnom stadionu. Biće vam uslišena želja posle 17. decembra. Hvala. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Miodrag Gavrilović. Izvolite. Problem sa ovim budžetom što je netransparentan. I on će obezbediti jedno legalno trošenje koje neće biti ni legitimno ni moralno. I ono što je problem koji definitivno vidimo je prevelika zaduživanja. I zato tražimo ovim amandmanom da se smanje, ograniče maksimalni iznosi koji se mogu uzeti i da se ograniče da vlada ne može da vrši opšta lokaciju specijalnih prava vučenja na 604 miliona eura na 504. Ono što smatramo da je bitno da se zna i da javnost zna o čemu se radi je sledeće. Mi ćemo kada promenimo ovu vlast korenito morati da radimo na promeni na rebalansu ovog budžeta. Upravo o tome i piše Fiskalni savet i on kaže na trećoj strani da formiranje nove vlade isprati rebalans kojim će se u budžet uneti promene organizacije vlade i njenoj ekonomskoj politici. To obećavamo građanima da ćemo da uradimo. Zašto? Vrlo je važno da se zna da vi ovaj budžet ne znate da planirate. On je proizvoljan. Vi proizvoljno određujete iznose prihoda i rashoda, odnosno pre svega radite proizvoljne izvode iznose rashoda. Želite da uradite nešto i kad nemate dovoljno novca, onda se naravno uzajmljujete. To nije dobro i takva praksa mora da prestane. Zašto? Zato što se država Srbija obavezala međunarodnim kreditorima i autoritetima da prestane sa praksom proizvoljnog i vrlo improvizovanog načina određivanja budžeta. Ono što je važno jeste da se to radi godinama, a da je Srbija obećala da će od 1. januara ove godine, 2023. prestati sa tom praksom. DS, odnosno Demokratska stranka, je ukazivala na ovo blagovremeno i pričala je sa mnogim autoritetima u zemlji i inostranstvu. Ukazivali smo i blagovremeno, rekli Fiskalnom savetu, koji je odgovorno prihvatio sve ono što smo mi rekli. I baš zbog toga je posvetio ovom problemu čitavih 20 stranica svog izveštaja. Tako da molim i vladu i poslanike da usvoje ovaj amandman. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tepić, Stefanović, Grujić, Veselinović, Obradović, Oreg, Veselinović, Milošević, Lukić, Grbović, Ristić, Jekić, Albahari i Pašić. Da li neko želi reč? Janko Veselinović, izvolite. Pa, ja nisam dobio odgovor prilikom javljanja po prethodnom amandmanu od gospodina Siniše Malog na pitanje zašto država Srbija, kada je u pitanju rudna renta, prihoduje svega 90 miliona eura i zašto je rudna renta kod nas na 3% kada imamo najprofitabilnije rude, zlato, koje se kao sirovina vozi u vagonima i izvozi iz crnogorskih, iz hrvatskih luka i odlazi u Kinu i mi posle kupujemo poluge i to kaže Aleksandar Vučić po povoljnoj ceni. Dakle, 90 miliona eura prihodujemo, pa vi to potrošite za jedno prepodne. Pitam zbog čega su tako niske rudne rente i da li na taj način plaćamo podršku Pekinga, Moskve, jer su i naftne rudne rente male. Mi smo predložili
Pokret za preokret, odnosno koalicija Pravac Evropa, izmene zakona po kojima bi se rudna renta dovela kroz koncesionu naknadu na 50% od prihoda, što znači da bi proizvođač dobio 50%, a država 50%, i to bi bilo pošteno. I mi bi tako prihodovali 1,5 milijardi eura i od toga bi mogle da se povećaju penzije i da penzioneri znaju da će imati 20 ili 30% veće penzije, da se povećaju plate zaposlenima u zdravstvu, u obrazovanju, da se povećaju subvencije. Dakle, gospodine Siniša Mali, zašto ne pokrenemo postupak izmene rudnih renti? Samo da se zabeleže ovaj nivo demokratičnosti, da svako priča ono što želi po amandmanu i nismo čuli, nažalost, ni jedno opravdanje i obrazloženje po temi amandmanu i po temi. Dubravka Đedović, izvolite. Hvala. Evo, ja ću pokušati da pomognem u vezi rudne rente i da jednom za svagda tu misteriju otklonimo, pošto se non stop provlači takve informacije u smislu kolika je rudna renta, neko izvlači naše rudno bogatstvo, neko nešto radi protivzakonito, to apsolutno nije tačno, ali evo i sa podacima tačnim ću, pošto razne informacije se u javnosti šire, jer nam pričaju o rudarstvu umetnici uglavnom, pa to je jedan od većih problema ako treba da informacije o rudarstvu šire ljudi koji nemaju veze sa tim pozivom. Ali ajde da kažemo ovako, da objasnim građanima Srbije i da pojasnim. U Republici Srbiji se primenjuje kombinovani model naknade za korišćenje mineralnih sirovina, odnosno za neke mineralne sirovine, nemetalične, za osnovicu za obračun se uzima jedinica proizvodnje, odnosno količina mineralnih sirovina, dok se kod drugih mineralnih sirovina, tako reći metaličnih i energetskih, za osnovicu uzima vrednost mineralne sirovine. Visina naknade u Republici Srbiji u delu metala među višima je u svetu i regulisana je zakonom o naknadama za korišćenje javnih dobara. Za metalične sirovine, za metalične mineralne sirovine je u primjeni obračun naknade prema prihodu koji obaveznik ostvaruje od iskorišćenih ili prodatih mineralnih sirovina i iznosi 5% od prihoda, ili je obračun neto prihod topionice, znači ukoliko se ruda prerađuje, u slučaju kada to postoji. Ono što moram da kažem, to je uporedni prikaz rudne rente za metale za različite zemlje. I Srbija se u tom kontekstu apsolutno poredi sa zemljama kao što su Australija, kao što je Brazil, kao što je Kina, kao što je Indonezija, kao što je Jamajka, kao što je Japan, kao što su Filipini, kao što je Južna Afrika. Znači, pričamo... Samo da pojasnim takođe, pominjete evropske zemlje, u evropskim određenim zemljama apsolutno nema eksploatacije ruda, znači ako ne možemo da pričamo o Evropi samo onda kada nam to odgovara ili kada nam to ne odgovara, nego moramo da stavimo stvari u kontekst. Ja sam pomenula neke zemlje koje su apsolutno najrazvijenije po pitanju rudarstva sa kojima možemo da se uporedimo, ali volela bi da se ne dobacuje dok izlažem. Ono što moram da kažem i što apsolutno jeste fakat, to je da je, što se tiče, ako pričamo o Ziđinu i o Ziđin grupi koji je između ostalog spada u prva tri izvoznika iz Republike Srbije, tokom proteklih 5 godina kumulativni socijalni doprinos je iznosio 5,07 milijardi dolara, uključujući 411 miliona dolara u porezima i naknadama, približno 4 milijarde dolara u platama zaposlenih i isplata dobavljačima u zemlji, sa direktno aktivnih više od 8.000 radnih mesta. Nisu babe i žabe to kako je izgledao Bor i Majdanpek pre 5 godina i nisu babe i žabe to da je u Majdanpeku budžet grada bio 7 miliona evra, a danas je 21 milion evra. Ne, to su apsolutno proverljive informacije, kao i to da se završetkom topionice u Boru, koja je počela probni rad, će se proizvodnja rude povećati sa 80.000 tona na 180.000 tona i to će apsolutno, a kroz
preradu koja je prisutna smanjiti i zagađenje i praškaste materije i sve ono što su građani Bora čekali desetinama godina. Možete da odete slobodno i da pričate sa njima i da pričate sa zaposlenima koji rade danas tamo i koji apsolutno imaju predvidivost i svojih primanja i svojih plata, ali i to da je ova grupa uložila preko 230 miliona evra u projekte koji će pre svega doprineti zaštiti životne sredine za sve građane Bora i okoline. Ali evo, još jednom i ponavljam da što se tiče rudne rente, ona je među najvišim u odnosu na zemlje u kojima je razvijeno rudarstvo. Takođe, do sada u 2023. uplaćeno je 15,7 milijardi dinara po osnovu rudne rente i u ovoj godini za prvih 10 meseci u odnosu na prethodnu 2022. odnosno uporedivih 10 meseci, ona je povećana za skoro 10%. Hvala vam. Zahvaljujem. Aleksandar Jovanović, samo po kom osnovu, po amandmanu? Izvolite. Ok. Ministarko Đedović, pitanje za vas. Gde su granice, ako se čujemo, ja sam vas pažljivo slušao, gde su granice rudnika i kojom dinamikom je planirano rudarenje od Majdanpeka prema Zaječaru i da li mi konačno možda vidimo šta piše, šta ste vi sklopili, kakve ugovore, šta piše u tim ugovorima sa Ziđinom. Da li možemo da otvorimo tu priču skroz? Nemam ništa protiv, bio sam u Boru mnogo puta, tačno je da ljudi žive mnogo bolje i tačno je da je to rudarski kraj i tačno je da se oni generacijama sele sa svojih, ajde kažem, i ognjišta i to ništa sporno, samo je tačno takođe da recimo na lokaciji sela Krivelj ljudi po zakonu eksproprijacije koji imaju tamo zemlju su dobili cenu koju je propisala država, poreska uprava, i ljudi su pristali na tu cenu, a onda se kineska firma žalila i pokrenula sudski postupak jer im nije odgovarala ta cena koju ste vi propisali, kad kažem vi misli na državu, to je poreska uprava, tako su ljudi ostali i bez zemlje, a i bez para. Ja sam ih lično odveo pre nešto više od godinu dana, kad nema države, pošto ovde niko neće da nas primi, nećete vi da razgovarate s nama, neće bivša ministarka da razgovara s nama, ministar infrastrukture odbije da razgovara s nama, država neće da razgovara sa svojim građanima, pa gde da idemo, nego naravno ispred kineske ambasade u Užičku ulicu. Vrlo je zanimljivo kako izgleda kad se ti ljudi koji nemaju šta bukvalno da jedu, koji vas ste oteli iz zemlju, a niste im dali nadoknadu, pojave u svili i kadifi, pa Brnabićkina vila, pa braća Karić, pa američka ambasada. I šta mi tražimo ispred kineske ambasade? Šta tražimo? Tražimo pravdu u svojoj državi. Još jedno pitanje, gospođo Đedović, da mi objasnite, u redu je, ok, mora da se rudari, ali po kom to zakonu, ko je to patriota dozvolio Kinezima da se upišu u vlasništvo, trajno vlasništvo u katastar kao vlasnici zemlje? Tako da smo imali onu situaciju na Starici, gde nije slučajno da su Kinezi poboli 50 kineskih zastava, jasno nam stavljajući do znanja čija je to zemlja. Vi ste zemlju prodali, ne ono što je ispod zemlje. Vi ste trajno vlasništvo dali Kinezima, tako je to njihovo vlasništvo, zemlja. Ne govorim sad o rudama i mineralima. Kome je to palo na pamet? Pošto vi imate iskustvo u tome, ok, evo ja sam umetnik, vi se time bavite, da li je recimo Hrvatska ili Slovenija sklapala nekakve ugovore o rudarenju i da se oni možda bave kad kreću u takve priče? Ne znam da ste me čuli, gospodin Jovanović. Samo još, evo završavam. Ajde, dobro. Znači, da li oni daju koncesije ili kao vi dajete trajno vlasništvo stranoj kompaniji, tako da kad prestane da rudari, ostaje vlasnik zemlje. Što to radite? Hvala. Eto, uvek i produžimo.
Reč ima ministarka Dubravka Đedović. Hvala. Pa evo ja ću pokušati da pojasnim što se tiče granica rudarenja. One su veoma jasno definisane eksploatacionim poljima i tu apsolutno nema nikakve tajne i nikakve dileme. Ono što od februara konkretno Ministarstvo rudarstva i energetike radi, to je upravo da se nađe održivo rešenje za meštane Krivelja i hvala vam veoma na ovom pitanju. Mi smo na tik do toga da smo ga rešili. Znači, bavimo se 6 meseci ovim pitanjem. Ja sam lično otišla u Krivelj, evo svi meštani i stanovnici te regije koji sada slušaju i gledaju mogu to da potvrde. Rekli su mi da nikada nije bilo posete predstavnika Vlade Republike Srbije. Meni je drago da sam lično otišla, da sam s njima pričala, da sam mogla da saslušam sve njihove probleme i da kažem i da im obećam da će se država uložiti apsolutno maksimalni napor da se reši pitanje ljudi koji treba da se presele i da bi jednostavno bila održiva i širenje rudarske aktivnosti ili nastavljanje rudarske aktivnosti u tom opsegu, a da opet ljudi mogu da imaju predvidivost i za svoje njive, i za svoje kuće, i za svoju budućnost na kraju krajeva. Aktivno smo vodili dijalog između februara ove godine i septembra i u saradnji sa kompanijom Seagen došli do održivih rešenja, do prihvatljivih nivoa cena i čak i oni meštani koji su ranije svoju zemlju prodali će biti tretirani na odgovarajući način da budu zadovoljni. Znači, našli smo održivo rešenje u aktivnom dijalogu. Ja sutra imam sastanak sa meštanima Krivelja, imala sam beskonačno puno razgovora, išli smo na skoro svaki zbor predstavnici ministarstva da saslušaju, da budu aktivan medijator između svih institucija i mogu da kažem da želimo da nađemo održiva rešenja ne samo za ovaj projekat i ljude koji su ugroženi projektom, nego za bilo koji infrastrukturni projekat koji može da dovede u pitanje jednostavno ljude koji žive u okolini takvog projekta koji ima za cilj i zadatak da se realizuje. Tako da hvala vam zaista na tom pitanju, ali mogu samo da vam kažem da smo tu da saslušamo građane i da radimo na održivim rešenjima kao što smo radili u prošlosti, oni to vrlo dobro znaju, a takođe da budemo, kada je to potrebno, i medijator između kompanija koje imaju svoje određene zahteve, da i njih saslušamo i da radimo u cilju pronalaženja održivih rješenja. To ćemo nastaviti da radimo apsolutno kada je rudarstvo u pitanju. Hvala vam. Hvala. Dalje po amandmanu. Gospođo Pavlović, dao sam reč. Hvala, predsedavajući. Ministarka, naveli ste nam gde se tačno rudari i koje su to zemlje i dobro je da primetimo da se... Izvinite. Samo da razjasnimo, rudarstvo cveta samo tamo gde cveta korupcija i organizovani kriminal. Bojim se, ministarka, da će vreme koje dođe dokazati da ste vi tipičan primer za to. Mi smo se nekada zaduživali kod institucija kojima ste vi pripadali, finansijskih. Danas ste došli ovde da radite za ministarsku platu, što je gotovo neverovatno. Neverovatno mi je da vi radite za 120-130 hiljada ili zaista i dalje radite za svoje stvarne poslodavce, rudarske, multinacionalne kompanije i tako dalje. Vama ću se baviti nekom drugom prilikom, a danas sam htela da ministru postavim vrlo jednostavna pitanja, pošto je danas više puta ismevao poslanike da ne umeju da mu postave pitanje, da ne razumeju šta hoće da ga pitaju ni sami i tako dalje. Međutim, ministre, evo ja ću da budem vrlo jednostavno. Dakle, građani Srbije hoće da znaju zašto tačno vi njih zadužujete. Znači, vi zadužujete ovaj siromašni narod Srbije. I oni hoće da znaju čemu ti besmisleni projekti, čemu nacionalni stadion od milijardu evra. Građani Čačka neki dan su bili na protestu, čudili su se čemu Vidikovac na Kablaru od 1 milion eura kada... To je bilo kompletno vreme vaše grupe. Imam po amandmanu vreme. Minut 30 je bilo i to je sad, vidite, već prošlo. Ne, imam amandman, o čemu pričate? Šta vi imate? Imam amandman, o čemu pričate? Zašto ste me prekinuli?
Je li govorio jedan podnosilac? Zašto ste me prekinuli? Je li govorio podnosilac? Je li iz vaše poslaničke grupe? Dobro, nastavit ću. Nije, pa nije. Super ste me prekinuli. Dobro, u svakom slučaju taj kriminal i korupcija, to su onih milijarda u prihoda Dragana Đilasa i ovo, ta stvar i Anta Trstenik, to je to. Nema šta drugo da bude, logično. Izvolite, po amandmanu. Ma evo, samo kratko da skrenem pažnju na jednu vrlo važnu stvar. Naime, odlično poznajem proces proizvodnje bakra iz rude halkopirita i jedan od proizvoda jeste sumpor dioksid. Upoznao sam se sa modernom topionicom o koju ministarka Đedović pominje, međutim, upoznajući tu modernu tehnologiju, video sam zapravo da oni nisu rešili problem emisije sumpor dioksida. Sumpor dioksid i proces proizvodnje bakra iz halkopirita mora da prati fabrika za proizvodnju sumporne kiseline da bi se na taj način rešio problem emisije sumpor dioksida, a to još Kinezi u Boru nisu uradili. Dakle, sumpor dioksid se i dalje emituje u atmosferu, on se oksiduje u sumpor dioksida, pravi PM česticu, pravi, to se nekad govori o tihi ubica, on zapravo nije tihi ubica, ta PM čestica, ona je brzi ubica i građani Bora su u velikoj zabludi ako misle da svoje životne probleme rešavaju sa novom platom koju daju Kinezi, iz prostog razloga što dobijaju platu, ali se životni vek sa životom u gradu Boru znatno skraćuje. Zahvaljujem se. Na član drugi amandman je podneo Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, ovo je prilika da odgovorim onom preokrenutom po pitanju rudne rente. Dakle, koliko ja znam, nisu prodali oni što su vladali pre nas. Dakle, oni koji ja zovem Demokratska stranka i svako ko je preživeo njihovu vlast treba da dobije nagradu za životno delo. Je preživeo najgoru vlast u istoriji čovečanstva. On priča o rudnoj renti. Pa oni su odredili zakucanu rudnu rentu Rusima sa 3%. 3% su zakucali. Prodali za 400 miliona evra, što je bilo manje od jednogodišnjeg profita sledeće godine. To su oni radili, ne mi. Dakle, to je čovjek koji tamo ide sa HDZ-om i vrši promocije po Hrvatskoj, da, i koji nagovara Srbe da glasaju za HDZ. To je taj preokrenuti koji se ovde postavio tako. A ovaj drugi, a ovog drugog iz Duvačkog orkestra Hakija Bađe, da, po pitanju zlata. U vreme njihove vlasti rezerve zlata, ministre, bile su 15 tona. Danas su 38,5 tona. Da li on to prigovara zbog toga što je to poraslo za 23 tona? Da li ona prigovara zato što su naše rezerve u zlatu duplo veće nego na celom Balkanu? Ili su gotovo tri puta veće od svih država SFRJ? Dakle, čovek je protiv toga da imamo rezerve u zlatu i da one budu uvećane za 23 tone ili gotovo dva puta od odlaska njihove vlasti sa scene. Dakle, po pitanju duga često nas počitavaju, samo da ih kažem sledeće. Njihove neto devizne rezerve su bile 2012. godine zatečene u iznosu od 5 milijardi evra. Danas su te neto devizne rezerve gotovo 20 milijardi evra, što znači 15 milijardi više i nemoj da nam prigovarate na dugu, jer samo sa povećanim deviznim rezervama može da se likvidira dug koji je ova vlast napravila. Po pitanju ovog Duvačkog orkestra tamo, da ga obradujem, firma Pung Feng je bila u Srbiji, želi da prerađuje 350 hiljada tona kukuruza, to je kineska firma i mi smo voljni da je pustimo da investira 500 miliona evra. Pri tome će investirati, to da kažem ovom Duvaču Hakija Bazija, investirati u rudarstvo u Srbiji, tako da će za njega biti posla da i dalje ometa investicije u Srbiji, tim pre što se oni obavezali da će poštovati najviše standarde koje važe za ekologiju u Evropskoj uniji. Dakle, da ga obradujem i da kažem da ja njega, s obzirom da ih Hakija Bazi plaća, ja ga ne smatram stranim plaćenikom, jer ja Kosovo doživljavam kao unutrašnji problem. Hvala. Hvala.
gospodine Đorđiću, hoćete ovaj amandman ili čekate svoj? Ne, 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 Marina Ističević je podnosilac ovog. Jel nećete po ovom amandmanu? Čekate svoj? Dobro. Ajde onda da ga pročitam. Na član drugi amandman je podneo narodni poslanik Đorđo Đorđić. Sad vi. Skroz me zbunjujete. Pa ja ću da iskoristim prisustvo ministra, jer kada postavim pitanje u pisanoj formi i kada dobijem odgovor, ja ne znam šta tu piše, moram da angažujem stručnjake. Tako da, meni je bitno jako da postavim pitanje koje se tiče običnog čoveka, običnog poslodavca, običnog preduzetnika. Ono što mene interesuje, uvaženi ministre, kada ste postali ministar, ja sad ne znam koja je to godina, 16. 17. zaista ne znam, slab sam sa datovima, vi ste nasledili jedan pravilnik ili šta god, da kada jedno preduzeće, firma, brzi objekat ne izda fiskalni račun ili ima, ima plusa u svom pazaru, da mu se zatvori radnja, pa mu se zatvori radnja na 15 dana, pa na 30 dana, pa na 45 ili na 60 dana, neka 90. Ja potpuno razumem i shvatam da u državi Srbiji, u stvari svaka država živi od poreza, i to je valjda potpuno normalno. Evo sad ću pređem na pitanje. Hoću da pitam, da li postoji bilo kakva šansa da se promeni ta regulativa? Da li postoji šansa da se ljudima ne zatvara radnja, objekat, prodavnica? U Sremskoj Mitrovici je od nove godine, znači od 1. januara do ponedeljka, preko 100 objekata zatvoreno. Kakve su nepravilnosti od nekih potpunih apsurda, od 160, 260, 560 dinara, do vjerojatno nekih ozbiljnih prekršaja. Ali jel nije bolje, da li je bolje da vi zatvorite, da vi ostavite radnja da radi, a da ljudi budu novčano kažnjeni? Ja ću vam reći samo jedan, znači mogu reći bizaran moment. U 26. augusta u Sremskoj Mitrovici mi smo imali jednu od najboljih manifestacija, to su Dani vina, gde se okupi desetine, pa mogu da kažem 10-15 hiljada ljudi, to je jedna sjajna manifestacija. U pola manifestacije je došla finansijska policija ili poreske ili šta god da su, ja zaista ne znam, zaustavili su rad objekta i sat vremena ljudi nisu mogli da poslužuju goste. Ja razumem ako se desi prekršaj neki nameran, ali oni su zatvoreni zbog 1130 dinara. Pa da li je bolje, ministre, da li je bolje da ako su napravili prekršaj u skladu s tom cifrom koju su prekršili, ja sad ne znam kako to da definišam, da ih kaznite ili da ih zatvorite 15 dana? Pa ko profitira kada je taj objekat poslastičarnica, prodavnica, ko profitira ako je zatvorena? Svi gube, svi su na gubitku. I još jedna stvar, ne znam da li za toliko revnosti, da li te inspekcije idu u velike objekte kao što su Maxi, Univer, da li odlaze u Rodu. Interesantno je kada se priča o kafićima da nikad niste bili, da nikada nije bila nijedna inspekcija u kafiću, naprimer od kladionice Mozart, od kladionice Max Bet, od kladionice Meridian Bet. Ti su objekti potpuno normalno radili kad je bila korona i nikada niko od njih nije tražio nikakav račun. Ja verujem da oni možda i pratite protokol, ali nikada nisu imali nikakvu inspekciju. Pa zašto te male prodavnice na koje se generacije odhranile i odškolovale, zašto one treba da plaćaju tako skupu, kako da kažem, tako skupu kaznu zatvaranja? Zahvaljujem. Potpredsednik Vlade. Žao mi je što je vama izdavanje fiskalnih računa i poštovanje zakona Republike Srbije apsurd. Ja mislim da vi kao poslanik upravo treba da se borite da svi poštuju zakone Republike Srbije, a pogotovo da izdaju fiskalne račune. To ne može da bude apsurd. Ko ne izdaje fiskalni račun, samo sebi stavlja novac u džep, gubite vi, gube naša deca, gubimo svi. Taj porez koji se ne plati, tom privatniku ide u džep, a nemate novca u budžet i za penzije, i za plate, i za nove škole, nove vrtiće, bolnice i sve ostalo. Ja vas molim, tema koju ste pokrenuli je izuzetno ozbiljna. Ako je 100 nekih privrednih društava, radnji ili gde u vašem gradu bilo zatvoreno zbog toga što ne izdaju fiskalne račune, pa vi treba da odete među te ljude i kažete: gospodo, ajmo da radimo shodno zakonu. Vi sami štetite svojoj državi. Kad je trebalo da se isplati pomoć za koronu, trebalo da se isplati od strane države. Kad treba da se nabave vakcine, lekovi, gas,
struja, sve ostalo, treba država da plati. Pa mora nešto država valjda i da dobije od svih. Tako da sa te strane, ako poštujete privredni sistem, ako želite da gradimo uređenu Srbiju, onda se borite za to i da svi ostali poštuju i da izdaju fiskalne račune. Hvala puno. Po amandmanu. Pa, ja ću nastaviti gde je moj kolega Đorđe stao i molit ću odgovor od gospodina Malog koji nije dao odgovor. Gospodine Siniša Mali, dakle, zašto su kockarnice u Srbiji povlaštene? Zašto u Srbiji ima toliko kockarnica na svakom ćošku? Zašto su porezi na kocku, odnosno na rad kockarnica, tako niski i koliki su ukupno prihodi i da li kroz fiskalnu politiku imate nameru da smanjite broj kockarnica? Najmlađe dete koje se leči od zavisnosti od kocke ima 8 godina. Da li vama zdravlje dece nije bitno? Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Ovaj amandman je prilika da odgovorim ovom preokrenutom koji je vodio Srbe na promociji HDZ-a i tražio da glasaju za kandidate HDZ-a. Dakle, Golubić, nemoj da govorim datu, imam sve u beleškama, ovo je prilika da mu odgovorim. To je čovjek koji često prigovara na navodnoj diktaturi. A recimo, na posljednjem kongresu Komunističke partije Jugoslavije gospodin Preokrenut je tražio da se određenim drugovima, kako je rekao, onako snažno, zamislite kako je to snažno rekao, kada je on istaknut u IRT, ono u dnevniku istaknut, i tražio da se nekim drugovima ne da da glasaju. E, zamislite taj demokratski potencijal i zamislite tog člana demokratske stranke i zamislite taj ugled i zamislite, ja žalim studente kojima on predaje. I ovo je prilika da mu odgovorim. Ja ne znam ko je dopustio da se deca kockaju i moram da kažem ministrima da je teško na ovakva glupa pitanja dati pametan odgovor. Hvala. Na član 3. amandman je podnela Ivana Parlić. Izašao mi je ministar, ja sam baš htjela da postavim tri jednostavna pitanja, ali svejedno neka ostane zabeleženo da sam ih postavila. Dakle, prvo pitanje je zašto nam treba stadion od 1.000.000.000 evra? Drugo pitanje je zašto je hrana u Srbiji skuplja nego u okruženju? Evo, zašto je čokolada recimo u Srbiji za 30% koja se proizvede u Srbiji za 30% jeftinija u recimo Banja Luci? Ili zašto recimo ulje koje se proizvodi u Zrenjaninu jeftinije u Herceg Novom? To su toliko jednostavna pitanja da mislim da zaslužujemo odgovor. I treće pitanje je bilo da mi odgovori precizno koliko je ljudi tačno ostalo bez posla zbog privatizacija koje je on vodio. Znači, on je bio u toku te takozvane bivše vlasti koje je on pripadao, on je se bavio privatizacijama i on je, kako bi on rekao, ostavljao neke ljude bez posla, pa bih voljela da znam koliki je tačan taj podatak. I još iskoristiti priliku što ste vi, ministre, tu, malo pre sam vam ostala nedorečena, čisto, pošto građani ovim budžetom plaćaju policiju, da razjasnimo, vidim da vam je u cilju da radimo kako treba. Dakle, što se tiče pucnjave u Užicu, ona se jeste desila u neposrednoj blizini škole u 13 časova i 10 minuta, između dve smene. Dakle, na stepeništu koje vodi u školu, ja tu školu odlično poznajem, to je osnovna škola Braće Šmenica nekadašnja, ja sam tu učila osnovnu školu, znam gde se nalazi. Dakle, nema sumnje u to, ali što se tiče rada policije, moram da vas pohvalim, policija je zaista u rekordnom roku uhapsila počinioca. Znači, moram to da kažem, možda niste znali da se zaista desilo u neposrednoj blizini škole, ali i u neposrednoj blizini škole i u vreme kada se deca smenjuju, kada se smenjuju dve smene, dakle prva i druga. Znači, vrlo je bila opasna situacija i nije izuzete da se dešava u blizini škole takve stvari. Eto, samo toliko. Ministar Gašić. Da, zahvaljujem vam na lepim rečima.
Samo kratko, dana 20.10. ja vam čitam ono što je u izveštaju, zvaničnom izveštaju MUP-a i tužilaštva. U 30.10. u Užicu, ulici Lazara Mutapa, u neposrednoj blizini STR Jelice i privatnog vrtića Kockica, nakon kraće verbalne rasprave, došlo je do fizičkog sukoba. O navedenom događaju obaveštenje Pavle, glavni tužilac, višeg javnog tužilaca u Užicu, koji je pristao u uviđaju. Moram da vam kažem, pištolj je, vazdušni pištolj prepravljen. Znači, evo, ja vam pričitam iz zvaničnog izveštaja. Hvala vam. Hvala. Na član 3. amandman je podneo Milovan Jakovljević. Morate se prijaviti prvo. Bilo bi krajnje neodgovorno i neozbiljno ne podržati izgradnju autoputeva i opšte infrastrukture, međutim, imamo problem sa cenama tih autoputeva. I ovaj autoput na koji sam ja amandman i predložio, to je autoput mira. Možda je u dobroj meri bitan za građane Merošine, Žitorađe, Prokuplja, Kuršumlije, Doljevca i okolnih mesta, ali je mnogo važniji za NATO trupe koje treba iz Drača da se prebace do Crnog mora. A usput Srpsko-ruski humanitarni centar ne razvijava, jel? Makar paralelno tome. Ali da se ne bavimo visokom politikom, ovaj autoput je trebalo u decembru 2021. godine da košta 650 miliona evra, a imamo informaciju da će preći preko, od, više od 1.400.000.000 evra. Za ove novce može da se izgradi ne samo u Južnoj Srbiji, u 50 opština, po 400 kilometara seoskih asfaltnih puteva i da na taj način demografski rešimo probleme koje imamo vezamo za demografiju, za ostajanje ljudi da žive u tim marginalnim područjima. Tom infrastrukturom zadržali bi mlade na selu, pospešili bi privredu, turizam i sve ono što sam i ovih dana govorio. A kada već pominjem autoputeve, meni je žao što gospodin Vesić nije večeras ovde da ga pitam šta je sa Lazom i Munjinim brdom koji je živa ili kakva god prepreka izgradnji puta Preljina Požega i dalje ka Boljarima i pita vas sve kada će se konačno znati završetak, makar do Požege, da informišemo te ljude koji žive, da na osnovu toga naprave neke projekte i planove za svoj život, za infrastrukturne, privredne i ostale objekte, da znaju kad će moći da se izvrši ta eksproprijacija, da li će moći da grade svoje objekte ili neće. Hvala lepo. Član 3. amandman je podnela Marina Lipovac-Stanasković. Zahvaljujem se. Moj amandman odnosi se na povećanje budžetskih sredstava za projekat rehabilitacije puteva i unapređenje bezbednosti saobraćaja. Ali ovde imamo jedan problem, jer kada se priča o rehabilitaciji puteva, to je nadležan ministar građevine, infrastrukture i saobraćaja. A kada pričamo o bezbednosti saobraćaja, onda je tu nadležan ministar unutrašnjih poslova. Meni se čini do sada da ova dva ministra ne razgovaraju, jer nemamo neku veliku saradnju između ova dva ministarstva što se tiče unapređenja bezbednosti saobraćaja. Unapređenje bezbednosti saobraćaja na putevima treba da bude prioritet ove države, jer ako je prioritet države da se grade putevi, onda prioritet države treba i da se tim putevima ne gine. Ministar je čitao izveštaj iz 2021. godine. Evo da vam kažem izveštaj iz 2022. Na putevima u Republici Srbiji u 2022. godini dogodilo se 33.230 saobraćajnih nezgoda. Poginulo je ukupno 553 lica. To je 5% više saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima nego što je to bilo u prethodnoj godini. Istina je da je broj saobraćajnih nezgoda bio manji, ali je takođe istina da je broj saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima sada veći. U prethodnih nekoliko dana imali smo razne crne hronike. Imali smo i crni 15. oktobar gde je u roku od 24 časa poginulo 6 lica. Imamo i crnu hroniku vezanu za pogibiju dece na pešačkim prelazima. Sve ovo treba da bude upravo razlog zašto da se budžetska sredstva upravo preusmere na ovaj projekat. Na prethodnoj sednici parlamenta imali smo novi zakon o bezbednosti saobraćaja koji je usvojen.
Jedna od stavki je bila i ta da se centralizuje moć. Sav novac koji je se ostvarivao od broja saobraćajnih nezgoda na lokalu od 1. januara ide u budžetska sredstva Republike Srbije. To znači da 31% novca koji je trebao da ostane na lokalu sada ide u budžet Republike Srbije. Ništa pored toga značajnog nije bilo u tom zakonu, nije bilo nikakve spremnosti za nove instrumente bezbednosti saobraćaja, nije bilo spremnosti za upravljanje brzinama, nije bilo spremnosti za upravljanje crnim tačkama na putevima, revizije bezbednosti saobraćaja. Najrizičniji vozači ismejavaju našu državu. Hapse se automobili, a ne korisnici, odnosno vozači. I tako se zamišlja unapređenje bezbednosti saobraćaja. Zahvaljujem, iskoristili ste vreme. Hvala. Reč ima ministar Bratislav Gašić, izvolite. Zahvaljujem. Zahvaljujem, gospođo predsedavajuća. Ja stvarno ne znam o čemu vi pričate i šta vi pokušavate da nas počitate u tome. U vaše vreme sa 1.060.000 vozila manje na putevima registrovanih Srbije, imali ste od 48 do 70.780 nesreća. Imali ste 1.048 preminulih u saobraćajnim nezgodama. 1.275 2001. 854 2002. 868 2003. Pričate o 2020. 30.728 nesreća za saobraćajnih nezgoda. 2021. 34.578. Kojim podacima raspolažete? Kažete od 300 do 550. Ko je to raspon preminulih u tome? Ljudi, bre, o čemu pričate? Gađate se sa nekim ciframa. U prvih 10 meseci ove godine, do 1.10.2023. 23.674. I znate najbolje i da su nezgode sa traktoristima u ovoj cifri ovde. Ono što u čitavoj Evropi se ne računa kao tako. I nema ga u statistici. 345 preminulih. I to je mnogo. I nulta tolerancija prema i jednom poginulom u saobraćajnim nezgodama. Ali ovo je rezultat rada saobraćajne policije. Ovo je rezultat svih zakona koje smo doneli. I drugo, 30% budžetskih sredstava u prethodnim godinama, ne 10, koliko je Srpska napredna stranka na vlasti, nego 20, nije bilo utrošeno za namene koje su bile potrebne. A to je bezbednost u zonama škola, ležeći policajci, ograde, semafori koji usporavaju saobraćaj, sve je to bilo dato na korišćenje neke lokalne samouprave koje nisu znale da potroše ta sredstva, gospođo. Hvala. Zahvaljujem. Nema osnova za repliku. Pa nemate šta vi da pojasnite ministru, mislim da je ministar vama pojasnio. Svakako ćete imati priliku po sledećem amandmanu. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Miodrag Gavrilović. Izvolite. Vaša vlast je prenela ovaj budžet očiglednu opsesiju za neracionalnim trošenjem. I to se vidi. Prosto gradite i predlažete sve da se pravi samo da bi se nešto napravilo. Kao što sam rekao, napravite želje šta bi trebali da radite, a onda vrlo proizvoljno se određuje šta je to prihod. Pa baš zbog toga sam i predložio ovaj amandman da se putni pravac u profilu autoput Niš-Merdare odloži, da to bude nešto ne prioritetno, nego u nekom drugom, trećem turnusu za neku godinu kasnije. Zašto? Zato što se nalazimo u jednoj situaciji da budžet može da dođe do toga da stalno krpimo rupe u tom budžetu, posebno u vezi sa prihodima, govorim, i opet na trećoj strani izveštaju Fiskalnog savjeta se kaže da su vrlo velike probleme u analizi pojedinačnih stavki javnih prihoda. I kao što kaže malo pre, država Srbija je dogovorila sa Međunarodnim monetarnim fondom u decembru prošle godine, imate izveštaj broj 22/384, koji vrlo decidirano kaže da smo morali od 1. januara da zatvorimo te rupe u curenju tih prihoda. Ali izgleda da ste nekompetentni da sprovedete ovu reformu. Jer još 2013. godine ste otpustili glavnog implementatora na projektu reforme administrativnih poreskih kapaciteta. Zašto ste to uradili? Sada već vidimo zbog čega. I to ste uradili, a mogli smo to da uradimo kao država, da bi eliminisali ovu pojavu koja je problematična za regulisanje prihoda. Ignorisali ste vrlo značajne
pozitivne rezultate koje su stvarale mnoge zemlje u Evropi na ovaj način, kao što je Bugarska, Mađarska, Poljska, Finska itd. Demokratska stranka zbog ovih stvari nikako ne može da podrži ovaj budžet. Zahvaljujem. Po amandmanu Marina Lipovac Tanasković, ali nemate više vremena, prema tome osnova nema za vaše javljanje. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Branimir Jovančićević. Izvolite. Hteo sam da predložim kroz ovaj amandman da se poveća količina novca koja se odnosi za probleme vezane za čvrsti otpad u Srbiji sa 85 na 105 miliona eura u eurima i da se poveća količina novca za čišćenje, odnosno za prečišćavanje vazduha u Republici Srbiji sa 50 na 180 miliona. Međutim, šta je važno? Nije samo novac tu bitan. Bitno je da je novac koji se odvaja za životnu sredinu, za nju, bude stvarno i utrošen. Jer danas smo čuli od ministra Siniše Malog da je povećana količina novca za probleme u oblasti životne sredine. Međutim, i pored toga, ja ne vidim da se u Srbiji grade novi kolektori za prečišćavanje otpadnih voda, ja ne vidim skoro ni jednu sanitarnu novu deponiju izgrađenu u Srbiji, ne vidim da se čiste javne površine i najmanje proširenje pored naših magistralnih puteva zapravo predstavlja jednu malu deponiju. Ja ne vidim da se taj procenat recikliranja sa nekoliko procenata digao na neku veću ili višu brojku. Podsjetit ću da je u razvijenim zemljama on negde na nivou od 65 do 80%. Ja ne vidim da je Agencija za zaštitu životne sredine uvela sistem za monitoring organskih polutanata, a znamo da danas imamo dosta skrivenih zagađivača koji imituju organske polutante koji su opasniji čak i od PM čestica. Ja ne vidim da su ugrađeni novi filteri u Obrenovcu i Kostolcu kada je u pitanju emisija sumpor dioksida. Dakle, jednostavno, strašno je važno da taj novac koji se i odvaja za životnu sredinu na pravi način bude utrošen. Jer stiče se utisak da do sada to nije tako rađeno, jer zapravo u oblasti životne sredine mi nemamo konkretne, nemamo jasne rezultate. Mi dalje po pitanju životne sredine sigurno smo na začelju u Evropi. Daleko iza i svih drugih zemalja jugoistočnog dela Evrope, odnosno na Balkanu. Možda zajedno sa još par država, ali tu svakako spadamo u tu grupu najprljavijih i najzagađenijih država Evrope. Zahvaljujem se. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik magistar Ivan Kostić. Da li neko želi reč? Ukoliko ne. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Srđan Milivojević, Dragana Rakić, Nebojša Novaković, Zoran Lutovac, Sanja Miladinović, Nenad Mitrović. Srđan Milivojević. Poštovani građani Srbije, evo je ova odlazeća vlada pripremila jedan raskalašan budžet, onako bogato se to troše narodne pare. I evo ovi eksperti za naprednu mafijašku pljačku Srbije i koalicijski partneri Aljbina Kurtija, kojima će Kurti biti nosilac liste, ovako kažu. Gubitak Telekomove arene ove godine je 107 miliona evra. To je otprilike približno cifri od 100 miliona evra koliko je za godinu dana plaćen pravo prenosa premijer lige. Mnogo bogatije zemlje od Srbije, mnogo domaćinskije se ponašaju. Pazite, Kina, koja ima milijardu stanovnika, koja je za Srbiju prava svetska ekonomska sila i pravi ekonomski tigar, a ne ovaj ekonomski tigar koji je davno riknuo, ta Kina je prava prenosa premijer lige platila 75 miliona evra. Evropska unija, zemlja Evropske unije, Francuska, je to platila 40 miliona, Austrija i Švajcarska su platile 25 miliona, a ko im je kriv kad nemaju Vučića pa da pljusnu bre stotku Englezima? Kaki bre to? Jeli, da vas pitao nešto? Jel bi vi ovako trošili i svoje pare iz novčanika kad bi imali? Sigurno. Pa ne bi, vi novčaniki punite tako što ovako plaćate. Pa plaćate kome šta hoćete, bez tendera, bez javnih nabavki. Saranili ste bre Telekom. Sahranili ste ga. Dugovi Telekoma prevazilaze ono što je pojmljivo ljudskom umu. Ne mislim na ovog što njemu ništa nije pojmljivo. Ali imam da vas pitam, kako je moguće da Telekoma konkurencija prihoduje sa fantastičnim prihodima u Srbiji, ostvaruje fenomenalan profit, a Telekom gubi? Pa zbog napredne mafije koju vodi Aleksandar Vučić. Hvala. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Jovanović.
Na član 3 amandman je podnela narodni poslanik Danijela Nestorović. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Đorđe Stanković. Na član 3 amandman je podnela narodni poslanik Tamara Milenković-Kerković. Izvolite. Poštovani građani Srbije, kasni su sati, ali mora se reći ono što treba. Najpre, ovaj budžet je raj za bogate, a pakao za siromašne. Jer umesto nacionalnog stadiona i ekspo centra, koga treba da iz vaših para platimo milijardu evra, a u koji većina vas nikada neće ući, mi predlažemo da se ova sredstva usmere da narod preživi. Ove mere predlagali smo još pre godinu i po dana, selektujući ih na mnogo njih, međutim, niko o tome nije vodio računa, pa ni ova vlada, a ni certificate chartered holder, gospodin ministar Siniša Mali. A ono što se dešava ova dva dana su dve manipulacije kojima ste izloženi građani Srbije i čije ste žrtve. Prva manipulacija je da u ovoj zemlji postoje samo dva bloka. Jedan je SNS, a drugi je blok koji zastupa, koji predstavlja onaj čije ime pominjete danas svi iz SNS-a, odnosno da je samo Dragan Đilas i Aleksandar Vučić postoje u ovoj zemlji. Dakle, stvaranje privida političkog kartela je jedna manipulacija. Druga je manipulacija makroekonomskim podacima, a to je da svi vi živite fantastično, da je sve u ovoj zemlji u redu, a da nemamo najskuplju hranu u Evropi, da nemamo najveće kamatne stope u Evropi i da je situacija mnogo bolja. I da građani ne kupuju voće i povrće na komad, a da se operacija kukane čeka po 3 godine. Međutim, istina je druga. Umesto podataka o BDP-u, treba reći da je BDP po glavi stanovnika najniž, među najnižim u Evropi, iznosi 7.500 evra. Primere radi, u Hrvatskoj je 16.500 evra, u Evropskoj uniji 45.700 evra. Sa ovim privrednim rastom, koji ovaj budžet ne može da podrži, mi ćemo Evropsku uniju stići za nekoliko milenijuma. Hvala. Na član 3 amandman je podnela narodni poslanik Radmila Vasić. Izvolite. Hvala. Poštovani građani Republike Srbije, iz Doma Narodne skupštine pre svega želim da uputim punu podršku svim Srbima na Kosovu i Metohiji i da im kažem da imaju tu podršku u nacionalnom okupljanju koga čine Srpski pokret Dveri, Srpska stranka Zavetnici sa eminentnim srpskim intelektualcima. Takođe želim da osudim svaku vrstu terora, represije, hapšenja, ubijanja i ranjavanja Srba od strane secesionističkih institucija iz Prištine i režima Aljbina Kurtija i da to bude jednom za svagda jasno kakav je naš stav. Što se tiče budžeta Republike Srbije za 2024. godinu, pre svega želim da kažem ministru finansija da je budžet nedomaćinski, da je rasipnički sa potpuno megalomanskim kreditima za izgradnju nekakvih projekata koji su preskupi i u ovom trenutku nepotrebni za Srbiju. Pre svega tu mislim na izgradnju nacionalnog stadiona, za izgradnju nekakvih hala koje će glumiti Beogradski sajam na vodoizvorištu Surčinsko polje, a koji će srušiti jedan spomenik kulture kakav je Beogradski sajam, koji ima tradiciju dugu 70 godina. Gospodine Mali, više puta ste tokom dana slagali građane Srbije. Pre svega želim da demantujem ono što ste više puta rekli, da je razlog za rušenje sajma, Beogradskog sajma koji izlazi na reku, jedan od tri inače sajma koji izlaze na reku, da demantujem vašu informaciju da Beogradski sajam nema kapacitete za organizaciju vaše sportsko-muzičke žurke zvani Expo 2027. Naime, odluka Narodnog odbora grada Beograda od 24. marta 1953. godine kaže sledeće.
s obzirom da Beogradski sajam neće biti lokalnog karaktera, već da će objedinjavati čitavo jugoslovensko tržište i jugoslovensku privredu uopšte, te da prema tome zainteresuje i inostranu privredu, donosi odluku o osnivanju i početku gradnje. Dakle, postojeći Beogradski sajam koji vi želite da srušite pod mantrom da nema kapacitete, ima kapacitete da zadovolji potrebe tržišta bivše Jugoslavije, ima kapacitete i za inostrane privrednike, što je Beogradski sajam više puta dokazao. Za građane je važno da znaju da EKSPO 2027, koji vi toliko hvalite i promovišete, je tako vrsta specijalizovane izložbe koja se održava između dva ozbiljna privredna sajma i da ova EKSPO 2027. izložba koju ste dobili se odnosi isključivo na sport i muziku i ima naziv Igre za čovečanstvo, sport i muzika za sve. Da ponovim, nije nikakav privredni sajam, već izložbena tema Igraj za čovečanstvo, sport i muzika za sve. Da li smo mi u ovako teškoj ekonomskoj situaciji, kada građani jedva sastavljaju kraj sa krajem, u situaciji da finansiramo ovako skupe, pogrešne projekte od milijardu evra za izgradnju nekakvih fabričkih hala koje će glumiti Beogradski sajam, nacionalnog stadiona i drugih objekata. Pre svega, Beogradski sajam je dovoljno da samo za sada, ne da samo ima potrebne kapacitete za tu izložbu i za mnogo ozbiljnije sajmove. Samo dovršite misao. Hvala, završit ću. Već je dovoljno da sa grbače Beogradskog sajma i zaposlenih na Beogradskom sajmu skinete kadrove Danice i Vuka Draškovića Zahvaljujem. I SPO-a koji 20 godina uništavaju Beogradski sajm. Zahvaljujem. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Borko Puškić. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Borislav Novaković. Policiju ministara i ministra policije Bratislava Gašića i ministra financija Malog, dokle će se primenjivati koruptivni model dodele poslova. Ovde sam predložio brisanje ovoga, dakle tih 30 miliona, zato što uvek imate isti model. Dakle, izbegavate javne nabavke, izbegavate takmičenje, izbegavate da se pojavi najbolji ponuđač sa najnižom cenom koja garantuje kvalitet. Obično je to model uzimanja kineskih izvođača, dakle, kineska država daje kredit uz uslov da radi kineski izvođač radova i onda se događa sledeće. Kineska država zaradi na kreditu, kineski izvođač radova zaradi jer angažuje svoju operativu, a nama kao državi ostaje dug, naša građevinska operativa ostaje bez mogućnosti da zaradi bilo šta i sve vreme vi forsirate, dakle, izbegavanje javne nabavke preko modela da određenu investiciju proglašavate investicijom od nacionalnog značaja. Onoga momenta kada je proglasite investicijom od nacionalnog značaja, vi niste dužni da primenjujete zakon o javnim nabavkama. Ja vas pitam, kao privrednika, da li je bolje imati konkurenciju ili nemati konkurenciju? I da li se bolja cena postiže kada uspostavite konkurenciju ili kada date monopol? Dakle, ovim vi stvarate monopol. Logično je da kineska država, kada daje kredit, insistira da budu kineski izvođači. A onda se događa ono što se dogodilo na koridoru 11 kada je radila firma Shangdong, da se kao podizvođač pojavi Zvonko Veselinović sa svojom firmom Minkop. Pa onda imate dvostruku korupciju. Imate korupciju koju ostvaruju Kinezi tako što favorizuju, naravno, preko svog kredita svoje firme i nameću one cene koje njima odgovaraju, a domaća koruptivna elita se ugrađuje preko Zvonka Veselinovića, preko Inkopa i preko tih putarskih radova praktično na nelegalnih. Reč ima ministar Bratislav Gašić, izvolite. Gospođo predsedavajuće, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću brzo i kratko da odgovorim. Ja ne znam i ne razumem vas. Da li se vi zalažete da ovde Put Invest i Borovica radi ovo sve kao u vaše vreme, na nameštenim tenderima kao u vaše vreme, ili se zalažete da što više autoputeva, što više puteva ima Srbija? Ja sam zahvalan predsedniku Vučiću da i Moravski koridor i
S-krak gore i cela Srbija autoputevima. A to što vi sa vaše tačke gledešta pokušavate da prikažete narodu Srbije, pa znate li koliko imamo, koliko mi puteva u ovom trenutku gradimo? Pa sva naša mehanizacija ne može da postigne ovu brzinu razvoja Srbije koju je imao u zadnjih 10 godina. Hvala vam. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Šulkić, Gajić, Sandić, Stojanović. Na član 4 amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, nedavno sam bio u Budimpešti da gledam i navijam za reprezentaciju Srbije, a samo da vas podsjetim da ovde na ove prošle sednici kad je objavljena vest da smo se plasirali u finale i pobedili u košarkaškoj utakmici, da su nam ovi zviždali. Dakle, ja sam bio na tom stadionu u Mađarskoj i moram vam reći da me je bilo sramota. Gde god odem, svi imaju nacionalne stadione, svi imaju neke lepotice, sem što mi imamo rupe. Dakle, naši stadioni su stari 60-70 godina, ne ispunjavaju osnovne standarde i gledano sportski i fudbalski, oni se moraju zanavljati. Nacionalni stadion, izgradnja njegova, to bi bio jedan veliki uspeh za ovu zemlju. Mađari su uložili takođe 600 miliona evra i trebalo videti tu lepoticu, a i njihove navijače koji su zdušno svi do jednog navijali za svoju reprezentaciju, za razliku od ovih naših nesrećnika preko puta mene. Dame i gospodo, nacionalni stadion nije samo trošak. To je prilika za uvećanje BDP-a. Dakle, tu će najverovatnije da ode neki šljunak, cement, beton, armatura, neke plate će tu da se uberu, neki doprinosi za penzije i tako dalje, porezi na plate, bit će prihoda, bit će rasta BDP-a. Dakle, to je prilika još više da uvećamo našu proizvodnju, da uvećamo BDP, to nije samo prilika za rashod. Ono što sam ja video u Mađarskoj i okolnim državama, to je prilika da ih sustignemo po kvalitetu objekata za sportske namene i zato ću se zalagati da nama treba stadion, da na stadionu nećemo izgubiti. Hvala. Na član 4 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milivojević, Rakić, Novaković, Lutovac, Miladinović i Nenad Mitrović. Da li neko želi reč? Srđan Milivojević. Poštovani građani Srbije, vidim da je neke bilo sramota što su bili na nacionalnom stadionu u Mađarskoj. Vala i nas sramota kad vidimo ko je otišao sve. Izvinjavamo se Mađarima, danas eto svako može da putuje, bez obzira što ti što putuju se trude da Srbiji uvedu vize. Pa kad Srbi najave vize, a oni kažu ne Srbi vize, ne Srbi vize, Srbi sankcije, kak i vize, samo na Vučića ne dirajte. I sankcije i vize traže. S druge strane, ti koji traže nacionalni stadion ovde, znači da im više ne valja ona engleska trava koju su platili 600 miliona evra. Ne valja ni ona trava sa Jovanjice. Samo moram nekima da kažem, znate, ti mangupi tu travu puše, ne pasuje. Oni to motaju u onaj papir pa puše tu travu. E sad, neki su se izgleda predozirali tom travom sa Jovanjice i sad im ne odgovara sudnica specijalnog suda za organizovani kriminal, nego hoće da im se sudi na nacionalnom stadionu. Da bude nacionalno suđenje. Nema veze. Ko šta hoće, to će i da dobije. Biće i nacionalni zatvor za one koji su opljačkali pare od nacionalnog stadiona. A s druge strane, moram da vas pitam, kad odete na taj nacionalni stadion, je vas pitaju tamo ti gosti, domaćini, da vas pitaju tamo, jeli bre, kako bre vi to pravite nacionalni stadion, a nemate kanalizaciju u Borči? Jeli, misliš da će ti ljudi ovde bolje kad znaju da si ti gledao utakmicu na nacionalnom stadionu i bio na suđenju na nacionalnom stadionu i da će njima ta kanalizacija da prođe onako tek kroz tu nacionalni stadion? Pa ste u Leskovcu uveli i grejanje za travu, ali nema škola grejanje, pa ne može i nacionalni stadion i grejanje za školu. A i šta će nam škola kad imamo ovakve koji odlaze na nacionalne stadione da predstavljaju Srbiju?
Dakle, građani Srbije, 17. decembra ovi će gledati fudbalske utakmice između reprezentacije Zabele i Kaznenog popravnog doma Sremska Mitrovica, a neki će vala i da igraju. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Miodrag Gavrilović. Izvolite. Znate šta, evo još jednom ću da ponovim, tu je sada ministar pa može ponovo da čuje i da proba da odgovori zašto ne primenjujemo GAP-ove metode koje smo se obavezali međunarodnim ugovorima, da to radimo od 1. januara 2023. godine. Rekao sam već da je to broj izveštaja Međunarodnog monetarnog fonda 22/384 koji ste potpisali u decembru prošle godine. Vi kršite međunarodne obaveze u ime svih nas i zbog toga Demokratska stranka ne može da podrži ovaj način vašeg planiranja, odnosno nagađanja prihoda u samim budžetima. Daću vam jedan primer i zbog toga smo vam amandman predložili. Postoji jačanje zaštite potrošača u Republici Srbiji kao odgovor na nove izazove na tržištu. Ove godine ste odvojili 0 dinara za to, a prošle godine ste odvojili 57.675.000 dinara. U čemu je razlika? Da li ove godine potrošači više ne moraju da brinu ni o kakvim problemima, jer je odličan kvalitet svih proizvoda koji se nalazi u našim radnjama i sve ono što se nalazi na deklaracijama apsolutno odgovara sadržaju i materijalima koji naši građani kupuju. Naravno da to nije tako. Ministarstvo unutrašnje spoljne trgovine bi trebalo da odvoji određena sredstva i mi smo predložili 20.095.000 dinara sa druge jedne stavke koja se tiče, pazite sad, IPA prekogranična saradnja, priprema stanovništva za akcije u slučaju katastrofe i poboljšanja kapaciteta stručnih timova za reagovanje u vanrednim situacijama u prekograničnom bugarsko-srpskom regionu. Za to je odvojeno 128.095.000 dinara. Mi predlažemo da se smanji suma na 108 miliona. Zašto? Zato što je ovo nešto potencijalno što ne mora ni da se desi, a potrošači postoje i bez ovog bugarsko-srpskog sporazuma. Na član 4. amandman su zajedno podneli poslanici Šukić, Gajić, Sandić, Stojanović. Na član 5. amandman podnela Jelena Milošević. Moj amandman se odnosi na povećanje sredstava pri Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, posebno u koloni koja se odnosi na partnerstvo za lokalni razvoj. Isti amandman bio je prošle godine, ovo što sam primetila jeste da su sredstva ministre višestruko smanjena, pa mi nije jasno zbog čega. A drugo, sve vreme ovde pričamo o prosečnim platama, pa bih ja sad da vas obavestim, verujem da vi to znate, ali eto ako neko ne zna može da čuje, da su najniže plate u Srbiji zapravo na jugu. Najmanju prosečnu platu recimo imali su građani opštine Bojnik, a čak 4 opštine na jugu Srbije njihova prosečna plata ne prelazi 60.000 dinara. To su Bojnik, Vlasotince, Preševo i Blac. Ukoliko je njihova prosečna plata 60.000, ministre, kolika li je nominalna, odnosno realna, medijalna plata. Sa druge strane, na jugu Srbije takođe ogroman broj opština ima prosečnu platu manju od 70.000 dinara. Ono što je interesantan podatak jeste da su recimo u periodu od januara do maja 2023. godine u odnosu na isti period prošle godine plate nominalno bile veće za 15,5%, ali su ministre realno bile manje za 0,1% i to su podaci sa zvaničnog Republičkog zavoda za statistiku. Prosto prevedeno, to znači da su građani za platu koja iznosi 15 puta više mogli da kupe za 0,1% manje u odnosu na prošlu godinu. To znači da vi ovim povećanjem plate kojima se toliko hvalite zapravo jurite inflaciju kako biste stigli neverovatan rast cena. Ono što takođe moram da naglasim jeste da su najsiromašniji, najviše trpe zapravo građani koji imaju najnižu platu. Zašto? Pa zato što najviše rastu cene hrane, energenata i komunalija. A to građane najviše pogađa jer najveći deo potrošačke korpe odlazi upravo na te potrepštine. Što znači da ljudi sa minimalcem od trenutnim ne mogu da priušte sebi ni minimalnu potrošačku korpu. A na jugu Srbije u većini opština jest privreda je nerazvijena, tako da možete da zamislite kolike su plate ljudima koji rade
lokalnim traktorima ili omanjim firmama. Tako da, ministre, ono što je minimalno, što ste mogli da uradite za sve ove ljude, jeste da se povećaju sredstva bar iz budžeta kako bi mogli da se reše njihovi egzistencijalni problemi. I još nešto, kada kažemo da su građani sve siromašniji, iako se vi hvalite da su penzije i plate sve veće, pa to je, ministre, zbog toga što su i cene sve veće. Sa povećanjem plata, odnosno sa većom potrošnjom, ne znači da građani jedu više mesa. To samo znači da građani istu količinu mesa plaćaju više. I sa ovim povećanjem ponovo će realna plata u odnosu na povećanje da bude minimalna, odnosno ponovo će građani Srbije jedva krpiti kraj sa krajem. Zahvaljujem. Potpredsednik Vlade. Naravno da koristite podatke koji su zastareli, s obzirom na to da je Zavod za statistiku imao i saopštenje juče, gde je rečeno da je prosečna plata za prvih 8 meseci ove godine u realnom iznosu pozitivna 0,7%, a samo u avgustu, avgust na avgust, u realnom iznosu pozitivna 2,6%. Tako da nemojte da govorite o minus 0,3%, zato što imate podatak i za avgust mesec, znate i sami, svesni ste da inflacija usporava, umeđu vremenu plate takođe rastu i kao što vidite u realnom iznosu za prvih 8 meseci, realan dohodak građana Srbije smo sačuvali. I taj će broj, s obzirom na pozitivan iznos od 2,6% avgust na avgust prošle godine, biti samo još veći u mesecima koje dolaze. Pogotovo u narednoj godini kada planiramo i povećanje plata u javnom sektoru i povećanje penzije od 14,8% i povećanje minimalne zarade od 17,8%, a prosečnu inflaciju od 4,6%. A inače, što se penzije tiče, za prvih 9 meseci u realnom iznosu su pozitivne 7,2%. Tako da naša politika da čuvamo realan iznos dohotka građana, da li su penzioneri, to su penzije, da li su građani koji su zaposleni, to su plate, uspeli smo u tome. Hvala puno. Čestitam. Na član 5. amandman je podneo Đorđe Đorđić. Na član 5. amandman je podnela Danijela Nestorović. Na član 5. amandman su zajedno podneli Albahari Oreg Grbović. Na član 5. amandman zajedno podneli Šulkić Gajić Sandić Stojanović. Nikog nema. Na član 5. amandman je podneo Branimir Jovančićević. Predsedavajući, pa evo šta sam želeo sa ovim amandmanom, da smanjimo ta sredstva koja su određena za EXPO i da povećamo sredstva eventualno za nabavku opreme, medicinske opreme. A čime sam bio podstaknut? Pa znate šta, ja ne znam koliko je ovde ministara, izvinjam se, i ministara, a i poslanika, bilo u prilici da uopšte vidi kako izgleda jedan EXPO i šta EXPO zapravo predstavlja. Ja sam imao prilike da se upoznam još 1998. godine sa EXPO u Portugali, a 2000. u Hanoveru, jer sam tada živeo u Nemačkoj, i video sam zapravo da je to jedna šarena laža. To je, dakle, zbir velikog broja objekata i u svakom tom objektu određene države mogu da se prikažu, da se prezentuju kroz nešto što je interesantno ili karakteristično za tu državu. I ono što je karakteristika većine EXPO-a koji su i posle toga na 2 godine održavani u svetu, jeste da je većina finansijski završavalo u velikom minusu. Ja se stvarno plašim da će EXPO koji mi planiramo da organizujemo i napravimo 2027. godine u Srbiji, odnosno u Beogradu, zapravo proizvesti jedan minus od koga ćemo se teško oporaviti, slično onome koji je Atini napravila olimpijada pre 10 i više godina. S druge strane, svedoci smo da je klinički centar građevinski, bar s polja, uglavnom završen, ali nije opremljen. Znate, kad imate takav objekat, nekad oprema košta više od samih građevinskih radova i smatram da treba dobro da se pozabavimo opremanjem kliničkog centra da bi on zapravo postao i funkcionalan. Jer imamo loše iskustvo još iz vremena od pre nekoliko decenija da je jedan deo kliničkog centra završen građevinski, a da nikada nije završen. Što se tiče opreme i što se tiče funkcionalnosti i upotrebe. Plašim se da i ovaj klinički centar sa kojim smo se toliko hvalili zapravo pravu svetlost dana neće ni dočekati. Zahvaljujem se. Na član 5. amandman su zajedno podneli Milivojević Rakić, Novaković Lutovac, Miladinović Mitrović.
ja znam da se vama ne sviđa što su demokrate uporne, ali dođe tako neko vreme da morate malo da naslušate. Dakle, ja sam predao amandman na ovaj član gde je predviđeno da se za nacionalni stadion izdvoje neka enormna novčana sredstva i predložio sam da se ta enormna novčana sredstva odmah uplate u fond za lečenje dece, da se uplate u fond koji će omogućiti da 400.000 dece koje ovoga trenutka nemaju tri obroka dnevno dobiju treći obrok, a da se za nacionalni stadion kupi jedna fudbalska lopta i nadam se kad bude igrala fudbalska reprezentacija Zabele protiv fudbalske reprezentacije Sremske Mitrovice, da ovi napredni u prugastim dresovima neće da ukradu fudbalsku loptu, jer njima da date tri nacrtane ovce da sačuvaju na tom nacionalnom stadionu, oni bi dve izgubili, a jednu ukrali. Dakle, 10.000 dinara je vrednost jedne fudbalske lopte Bubamare. Rekao sam Bubamare, ne Bumbara, molio bi Milenka da se ne javlja. I mislim da je to sasvim dovoljan iznos da se kupi ta fudbalska lopta, da se kupi ono što je neophodno za tu fudbalsku utakmicu. Zamoliću RTS da prenosite fudbalsku utakmicu, biće dobro gledana. Zamoliću i druge televizije ovaj tabloidnog karaktera da bude direktan prenos, da bude repriza. I ono što je meni važno jeste da vas pitam, jel vas stvarno nije sramota da potrošite 1.000.000.000 evra za nacionalni stadion? Onako ljudski vas to pitam. Znači, bolje da daš Vučiću nego narodu. Pa vidi, taj ćete odgovor na specijalnom sudu za organizovani kriminal koštati 20 godina. Hvala.